počinje emisija posle ručka i sad ja sam pozvala neke onako stariju gospodu prave. Međutim, oni se svi kikuću kao deca sa sve Jasminom Anom. Ja ne znam šta. Mislim, jeste tema seks. Ali ja sam mislila to i u smislu nataliteta i porodice. Ali ovi se kikuću potpuno u pogrešnom nekom smeru. Jovane Mariću, psihijatru, dobar dan. Dobar dan, ja se ne kikoćem, ja se prirodno smeškam, jer ja nemam zube lepe da bi se kikotao. Onda Jasmina Ana koja kaže, u stvari gospodin Zahar njoj kaže, sedi tu, treba će ti psihijatra. Jasmina, dobar dan. Meni stvarno treba psihijatar. Ja ne znam šta je s ovom ekipom danas. Milutin Popović, Zahar, poštovani, uvaženi, cenjeni kompozitor. Dobar dan. Šećer, na nemačku. Evo, njoj skočio šećer, čim ste... Meni skoči, čim vidim Zahara, skoči mi šećer. Skoči šećer, žena popila vode. A on kaže, ja sam šećer na nemačku. Najizbiljniji Stevan Đokić, savjetnik za istrage i bezbednost. Još samo vi da krenete se, kako ćete... Pa ja iz bezbednostnih razloga. Iz bezbednostnih razloga to ne radi. Elem, šta se dešava? Promovišemo seks na potpuno pogrešan način, onda nam uvedu kazne. 150.000 dinara ako se to dešava u šumi, na parkingu, u žbunju, ako si mnogo glasan, glasna i tako dalje. Pa onda dozvole da ti tu kreneš malo da vrdaš, oni nije legalizovana prostitucija. Pa onda prelazi granicu i godina i tako dalje. Ljudi u 40 godine dalje žive s roditeljima, a žale se na natalitet i kad nisu mama i tata tu, možda ga prijaviš da mu uzmu 150.000 dinara zbog glasnih odnosa, zbog prejake ljubavi. Šta je s ovim narodom? Moram od vas, Zahar, da počne. Pa narod se nalazi na najcrnjoj tački postojanja jedne milenijske istorije međuljudskih odnosa. Mi nemamo nikakve odnose. Nemamo više ni polne odnose. Kako nemamo polne? Nama je više važno da kažemo da smo s nekim bili nego da smo nešto uradili. To je prvo. Pogledajte šta se radi po tramvajima. Svaki dan imate napastovanje nekih ljudi. Samo što publika ne tapše. A da li toga ima više ili su ove društvene mreže i televizija to malo više prikazuju i više se o tome priča ili je toga stvarno više? Ne, kada ljudi izgube od straha, od nesreća, od silnih trpljenja, od beznađa, svaku nadu da će sutra zaista biti bolje, a ne mogu da se oslone ni nekakvog političara koji će to uverljivo da im obeća, onda oni zapadnu u jedno samouništenje, počnu da mrze sami sebe, mržnja prema samom sebi se projektuje da mržiš sve ostale. To će psihijatar bolje da objasni. Ali moram vas da pitam, znači vi ste napisali neke od najlepših ljubavnih tekstova. Jeste. I sad mi objasnite, ni tada se nije imalo i sećamo se vremena kada zaista nije imalo šta ni da se jede. Pa što onda danas ne volimo? Ima uslovo da se voli, to je besplatno. Pa kad se volimo da to i pokažemo, pa kad to pokažemo da zakmeči. Da vam nešto kažem, muškarcima, a i ženama potrebali su umjesto polnih organa i erotičnih nekih simbola, igračaka, i ostalog, mobilne telefone. Tog trenutka kad smo uzeli mobilni telefon, mi smo izgubili pola svoje seksualnosti i potencije. I potencije. Je li tako, doktor? Slažem se, ja bi se nadovezao, lepo ste kazali, najlepše šta, ljubavne pesme, sad napiši najlepše gnusne pesme. Zašto? Zato što zaista civilizacija ide, a mi kaskamo, recimo, 30 godina po ovom shvatanju za Amerikom. Čerka mi živi u Americi i kaže, sada je tamo hit, kupuju se lutke koje izgledaju fenomenalno kao koža, ono ljudsko telo. Jedan čovek potroši više para na tu svoju lutku što je oblači, haljine i tako dalje, nego na svoju ženu. Žena se žali kako grne pare troši na tu lutku. Ali nije kvaka u tome, nego je kvaka. Što vi možete da kupite lutku sa različitim programima. Pa ako volite da filozofske diskusije, kupite lutku koja je programirana za filozofske rasprave. Ako volite sport, takva lutka ima taj program za pesmu i tako dalje i tako dalje. Znači, programirane, pa ovaj jedan kaže, pita lutku filozofski nastavenu, kako ti znaš da si lutka? A ona njemu odgovara, a kako ti znaš da si čovek? A vi se, Mariću, sa nama šalite, o ljudi, posle kažu meni širiš, ne. Pa, ja sam sigurna da je Japan to napravio. Ma ne, u Americi je sad to hit glavni.
Koliko to košta? Čerka mi kaže. Ja se nadam da je iznad našeg standarda. Nisam je pitao koliko košta, ona tamo živi, živi u Dalasu. A zar nije jeftinije plati piće nekoj ženi koja je filozof, pevač? Ona ima auto, kada dođe na parking, to će i kod nas doći za 30 godina, parking izađe i samo posluge, pritisne na ključ i auto se sam isparkira i dođe do nje. Znate šta, kod nas ima i dalje tog vaspitanja gde vi pritisnete ženu i gotov ručak. Znači, ne treba nama da pritiskamo dugme za automobil. Ja sam to davno govorio. Mi dalje imamo te međuljudske, dobre ili loše. Ja sam davno govorio kako bi mi muškarci voljeli da postoji instant erekcija. Pritisneš i... Pa i to postoji. A gde ima da se kupi? Pumpa na internetu. Na internetu pumpa, nije baš da pritisneš, malo više pumpaš, ali dobije se na kraju to što je smije. Ja bi uvo uključio istražne organe. Ne, ne, kad dođemo do kazne, sačekajte, pa nema još kazne. Kako to pričete sad? Za sad je sve zavljeno. Znači, u toku je zločin. Ja samo vidim da ovaj čovjek mudro čuti, ja ne razumijem o čemu pričamo. Ne, u toku je zločin ovo što mi pričamo. A kazna dolazi posle. Koncepcija je kada podignemo duh, pa onako kad svi poverujemo u ljubav, u erotičnost, u sve to tako smisleno, e onda uvedemo njega i kažemo, o, koliko košta kad pređemo granicu? Sačekajte, pitam Jasminu, žena je dalje, žena je pisala o tome. I sad zamislite vi umjesto telefona, umjesto lutke, vi uzmete knjigu i čitaj, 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 stani, odlutaš, stani, pisala Jasmina Ana sa puno strasti. Te se knjige čitaju Ševeningenu. Mi imamo svedoke koji kažu da naši generali... Čast mi je bilo. Jeste. I treba da vam bude čast. Generali, vojskovođe, čitaju vaše knjige zato što ih opuštaju, vraćaju u život, u suštinu života. I dok smo sad stigli, jeste postali uticajna blogerka? Ne. A zašto? Pa stigli smo dotle, dok smo stigli, mi ne možemo da menjamo realnost, nažalost. I ne treba čovjek da bude ogorčen zbog toga, sad je vreme kako jeste. Na sajmu knjiga videli smo da su neki drugi ljudi danas hit. Kako se je, Kockrka? Pa dobro, nema veze. Mislim, meni zaista nije... Ima veze, ja sam videla onaj tirožim. Ne treba čovjek da bude ogorčen zbog toga, ja nisam, to je tako. To je njeno vreme. Nisam ja ogorčena. Neka iskoristi svojih 5 minuta. Nisam ja ogorčena zbog nje. Ne možemo mi narodu da komandujemo. Ja sam ogorčena zbog 70.000 ljudi koje je to kupilo, pa čita. Još obeležava gde su stali i podlače važno. Pa dobro. Njoj svaka čast. To je trenutno stanje nacije. Mi ne možemo tu ništa. Ali to je proizašlo iz vizuelne civilizacije, jer je ta dotična koju pominjete zbog vizuelnoga i svega ostaloga, sada da kažemo in. Ranije je bilo, kaži mi šta imaš na noćnom stočiću, to je studeće šta čitaš i kako se uspavljaš, pa ću ti reći ko si, kakvu knjigu. Pa, smo mi proučavali psihijatri da čulo se i sluha može da domaštava i knjigu koju čitate, vi u snu zaspite čitajući knjigu i domaštavate dalji nastavak. Kaže, kada gledate film, pa zaspete tokom filma, ne možete da domaštavate, čulo oka nema tu sposobnost takvog domaštavanja, jedino ne znate kraj filma. I to se zove teretana za mozak. I to je velika razlika. Zato je čitanje teretana za mozak. Međutim, tu su, kažem, i tu su uvedena mnoga pravila. Nekad su uvedena, davno su uvedena pravila koja su bila moralna. I prosto bilo je zabranjeno pričati o seksu, bio je zabranjen seks pre braka, crkvena pravila, društvena pravila, bio je zabranjen seks van braka. Međutim, sada je zabranjen seks u braku ukoliko je bučan ili ukoliko živite sa svekrvom, svekrom, četvoro dece i razvedenom tetkom i odete na parking i oni vam uzmu 150.000 dinara. Recite mi, molim vas, da li je ranije mlad čovek od 20-30 godina imao gde da bude sa devojku? Teško. Bio je stambeni prostor, bar što se Beograda tiče, provincije, da ne govorim. Svako će da te otkuca mužu ako si skrenuo s njegovom ženom ili ako si tuđu devojku uzeo sledujući batine u provinciji. U Beogradu nemaš gde. Skupi hoteli za te stvari. Ostaje... Ma ko ima par za hoteli? Da, da. Ostaje samo čuvena šuma, ona tamo prema finskom košutnjaku. U fizičkom gradu i sad tu iz njegove garde, ako smiluje neko da prećuti u redu, ako ne, onda kaže šta radite to. Ko da se ne vidi šta radi? Ja s ponosom ističem da sam odrastao u Beogradu u studentskim domovima
bio sam student i ustupao svoju sobu kolegama iz Beograda koji nisu mogli da dovode devojke jer su mali stanovi. Šta će kažu tata, mama, ovo ono, izađite vas dvojica cimera iz sobe, da ostavite mi sobu na 3 sata i tako dalje. Pa to nije higijenski. I ja sam smatrao sam u prednosti u odnosu na kolege iz Beograda jer sam imao slobodu ponašanja, pošto pričamo kako smo to radili pre 30 i recimo koju godinu. Pre 20 i 10 i tako pričat ćemo. Ovdje govorimo o buci u stanovima. Konačno smo došli na pravi kraj. Da, ako se čuje u drugom stanu, odmah ti dolaze komunalci. Gospodine Đokić, moram da vas pitam, u kom kontekstu vi kao stručnjak vidite da seks na Košutnjaku ili koji je bučan, čuje se od komšiluka, može da ugrozi bezbednost? Uznemirava javnost. Pa, prvo moram da kažem jednu stvar, nemojte mi zamjeriti, smatram da generalno današnja tema mislim da nije baš primerena ni današnjem danu, ni... Jasmina? Ni... Bože, oprosti. Ni u ovom terminu. Da me ne shvatite pogrešno. Svi mislimo tako i zato nećemo da idemo u vulgarnost. Tako je. I zato pričamo o životu i o našoj biologiji i o moralu, a ne o vulgarnosti. Svakako. To ne treba da bude neka tabu tema, iako generalno jeste. Ali, evo, baš pričamo o tim kaznama. Smatram da je dobro da postoje te kazne i one utiču generalno na moral ljudi. Pa iste te kazne su i ranije postojale. I ranije je to bilo zabranjeno, tako je. Međutim, sad je to malo, da kažem, pojačano, zato što sad su uvedene još neke nove stvari koje se tiču, ne znam, tih stvari, baš ta buka, ta vika i tako dalje. Još jedna stvar koja je veoma važna, a to je sama činjenica da vi sada ne idemo kao društvo, ne idemo ka legalizaciji prostitucije, što smatram da je pogrešno. Jer u okruženju imamo dosta zemalja koje su to ili legalizovale ili uvele u neke legalne tokove. A šta su dobili sa tim? Pa pazite, dobili su dosta toga. Recimo da uzmemo primjer Amsterdama koji, na primjer, ima registrovanih preko 7000 prostitutki koje uredno plaćaju porez, ne znam, uredno idu na te preglede. Ali to što one plaćaju porez, to će kod nas da ode na predizborne kampanje. Nikove pare nešto baš neće doći do mene. To ne možemo znati. Neće renovirati dom zdravlja. Ali, sa druge strane, da, lekarski pregledi koji su obavezni kod njih. Tako je. Registracija, naravno, da, sa te strane se te žene zdravstveno sačuvaju, pa time da sačuvaju i svoje klijente. Tako je. Oni je svakih 7 dana su u obavezi da idu na preglede, imaju takozvani taj karton, ima policija koja to proverava, tako da tu nema... A da li mislite, sad vas pitam kao čoveka, da li je ta varijanta moralnija, obzirom da bi onda u Srbiji morao da plati PDV i da dobije fiskalni račun od prostitutke, na taj način bi se i on negde registrovao, pa bi se možda i smanjilo. Vi mislite da je moralnije imati ženu koja zna da će imati plaćen staž i uplaćeno socijalno zato što se bavi prostitucijom? S jedne strane jeste moralnije zato što nećete imati više prostitutke pored autoputa. To će znači se ući u legalne tokove, nećete imati prostitutke koje imaju raznorazne bolesti i sl. Znači jeste moralnije, nećete ih viđati na ulici u stanju kako ih viđate, transrodne osobe takođe. Znači... Smatram da jeste moralnije i smatram da je to nešto što Srbiji treba. Dobro, i onda će biti isto siva zona. Otvorili ste temu koja nije naša trebala da bude danas tema, ali... Zašto da ne? I to je deo ove priče. Nije sporno, prostitucija je ozbiljna tema. Pričat ćemo o ozbiljnoj temi, naravno. Ja sam žestoko protiv legalizacije prostitucije iz vrlo jednostavnih razloga. Prvo, ova priča biće poreza i tako dalje, pa ne može država se bogati na nemoralnoj radnji. Drugo, zdravstvena zaštita, znaju one vrlo dobro i mušterije znaju također da ozbiljno rizikuju i vode računa o prezervativima, zaštiti i tako dalje. Ali najvažnije, zašto sam protiv? Zato što je polni odnos, penilno-vaginalni, ako baš hoćete stručno da kažem, završnica jednog finog, ljubavnog odnosa između muškarca i žene. I mlade devojke treba da se uče da je to završnica ljubavnog odnosa, emocionalnog i raznog drugog između mladića i devojke. Ne ono, prvi put te vidim, 2 sata je toliko, platiti 100 evra, 50 evra i tako dalje. To mlade devojke ne treba da se uče tomu. I zbog toga u medicini, medicinska etika,
zabranjuje, nije prodaju krv, nego je dobrovoljno davanje sperma, telo, transplantacije, tako dalje, da ne pričam. To su stavovi medicinske etike. Prodavati telo za novac i za pare smatram da je nemoralan čin. Kaže, neće se najstariji zanat na svetu. Pitanje, ja mislim da su političari stariji zanat od prostitutke. I policaj. Ali recimo da je najstariji zanat. Kaže, neće se nikad iskoreniti zabranu. Neće, slažem se. Neće se iskoreniti ni ubistvo. Nikada. Ali se mora znati da je ubistvo zabranjeno i kažnjivo. Kao što, po mom shvatanju, zbog vaspitavanja mladih devojaka, treba reći, novac nema šta da traži u ljubavnom odnosu, finom. To će da kaže esteta i svi ovde estete, da se mora omladina učiti ljubavi, a seks je završnica ljubavi. Da, ali treba razgraničiti šta je ljubav, šta je ljubav i onda šta je prostitucija. To sam rekao, seksualni odnos je završnica finog, prethodnog, ljubavnog odnosa koje je trajao, upoznavanje. I opet, ne treba ići sad toliko, sad mi morališemo, ne znam da li je to ljubav, da li je to, ne znam, a imamo recimo, ne znam, imamo razne realitije koji se emituju, gde možemo svašta da vidimo, bez obzira, znači, čak ono, i kad se emituje, nema tu pravila. Znači, ne treba moralisati na taj način, smatram da ljubav je jedno, jer neće svaka devojka biti prostitutka. Oni ko želi da bude, ona devojka koja želi da se bavi prostitucijom, joj će biti omogućena na legalan način. Ja znam da time neće se iskoreni ona elitna prostitucija. Radili smo mi radove o psihopatologiji prostitucije. Dakle, imate mnogo siromašnih devojaka koje nisu prostitutke. Mora da se desi još i neki mali kvrc u glavi da bi se raširili noge i sa potpuno nepoznatom osobom. Reality, oni to iz sasvim drugih razloga, da bi bilo skandalozno i tako dalje, znamo zašto se tako ponašaju. Profesor, uz dužno poštovanje, nisu prostitutke lude, mislim, to je malo sad da pričamo. Ne, nisam rekao, ne, neki kvrc, pa, mali, to ne treba, mali dovoljno kvrc, je, to, znate, ukoliko ne, želi time da se bavi... Gledali smo mi se starog filma Lepotica dana i tako dalje. Nešto joj je falilo prelepa Katrin Deneuve i tako dalje. Ali ja bih samo podsjetio sve vas koji ste učeni ljudi, načitani, na zločin i kaznu u kojoj je Dostojevski nenadmašni psihoanalitičar ljudskih duša, ako mogu tako da kažem, napravio lik žene koja se prostituiše da je ne bi umrla od gladi porodica, a ona toliko voli da odlazi u Sibir za čovjekom koga voli. Na najuzvišeniji presto je podigo jednu ženu koja je prosto radi opstanka cele familije žrtvala sebe. I kod prostitutki ima velikih razlika. Naravno, tako je. To sam htio da kažem. Tako je. Jasmina, vi ste tome prilazili sa neke strane koja je vrlo romantična, a i u to vreme su vas osporavali. Danas je, to što kaže i gospodin Đokić, danas je sve na dlanu, sve je dostupno, sve. I onda su te razne perverzije potpuno skrajnule porno termin na nacionalnoj televiziji koji je bio u jedan posle ponoći. Skrenule su čak i tu slatkoće u pornografske literature ili bilo koji segment. Kako onda vas danas gledaju? Oni su praktično vas sad svrstali u klasike, još malo po ulektiru. Ja mislim da... Na tom ste putu. Pa, bukvalno mislim da ću ući u čitanke, verovatno skoro. U čistoći. Bukvalno. Da. Mislim, ono vreme kad sam ja objavila roman Ukus poroka, to je bilo skandalozno. Jer se govorilo o dvoje ljudi pre 20 godina. Tačno pre 20 godina. Pre dve decenije, tačno. Govorilo se o dvoje ljudi koji su probali ljubav sa trećim. I to je bio skandal. Vi ste bili osrnjeni. Majke su sklanjale devojčice i decu od vas. Tako je. Samo 20 godina kasnije. Evo šta se dešava. I nikom ništa. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Neko je odustao. Izgleda smo pretrali sa skandalom. U jednom momentu gospodin Đokić je rekao nemojte da morališemo. Ako svi prestanemo da morališemo, a treba da morališemo, šta će da se desi? U stvari, da li uopšte treba da morališemo? Zahrast nije pronašao. Mene pitaš. Pa koga će? Razmišljam sad nečemu. Da li je moguće u ovom vremenu koje je jednostavno duševno otopljavanje svega onoga što je bilo grandiozno, kao oni na Grenlandu, bregovi što se otopljavaju.
otopljavanje morala, otopljavanje kriterijuma, odnosa ljudi, odnosa prema ljubavi. Da li je to neka faza koja se periodično ponavlja pa zahvata i naše duše? A da li se desilo ljude kroz istoriju? A dešavalo se više puta. Priča o Sodomi i Gomori nije samo biblijska priča, nego to su dokazane stvari da je bilo u istoriji sveta veliki kataklizmi. Emotivni. Posle ovih čisto elementarnih prirodnih. Odmah kreće i ta Odmah kreće. Znači, nama treba standardi, uslovi, i geopolitički i svi ostali da bi se delili slobodu emocijama. Znate kad sam ja počeo da istinski verujem u Boga? Kada? Onoga trenutka kad sam video da ljudi ne mogu bez sukoba, da uvek mora neka gadna grupa, makar ih zvali vlasnici tajna društva, kapitala, čega, ili velike sile, ili hitlerovska, nemačka, da ne nabrajam sad kroz istoriju. Da li je to nešto što je u tom paketu hrane ljudske i bitisanja ljudskog suđeno ljudskom rodu? Da uvek neki gad, umjesto da civilizacija koju je zamislio Tesla jedan, ajde, ne njega se okrenu, da daje besplatnu energiju, da ljudi ne zavise ni od čega. Oni su ga spakovali u kutiju i na kraju, verujem, ubili pre vremena. Čitali ste o Tesli i o njegovim onoj kuli na Islandu, Long Islandu, i o Morganu. Morgan je umro od raka, verovatno zbog granuljivosti prema novcu, ili je odgovorio Tesli, izvinjam se što skrećem ovako daleko, ali može da se nađe kopča. Naravno može. Evo, može da se nađe kopča. Kad je on rekao, gospodine Morgan, ali ja mogu da pošaljem u bilo koji deo sveta struju, znate šta će to biti, koje će vaše ime kroz istoriju da bude? On je kazao, da sam se brinuo za moral ljudi i šta će oni dobiti, ja ne bi ništa imao. Gospodine, ja sam odustao od ovog projekta onog trenutka kad sam shvatio da svakoj šuši na zemljnoj kugli ne dam besplatno ništa što ja proizvedem. Pa ni električnu struju. A recite mi, kako ste to povezali sa Bogom, te što ste rekli, sve zločine, pa nevolje, pa kapitaliste? Zato što se ljudska rasa koja je, nikad nisam mnogo verovao u biblijske priče, ali u Bibliji ima neke nasledne filozofije hiljadugodišnje. Nemoguće da su svi bili gluplji od nas. Sve te generacije, svi ti veliki umovi, da li mi smatramo smo mi najpametnija generacija ljudi koji još u životu na zemlji? Ja nikako ne verujem u to. Ne verujem, prosto mi od Aristotela i nekih indijskih i kineskih velikih umova ne pamtimo da li je pre njih bilo nekih zaista grandioznih ljudskih umova koji su umeli bolje ovo da objasni. Da li su kataklizme kazna svemira? Ne mora vi Boga. Vi mislite da je sad to vreme kataklizma? Ja mislim da su tri puta počinjali da istrebljaju ljudi. Od straha nisu smeli da idu do kraja. Ti si potpuno u pravu, ja ću da se nadovežem zgodno, jer civilizacija prolazi ciklično. Imamo Rimsko carstvo koje kaže propalo zbog razvrata i tako dalje. Pa došla inkvizicija kao kontra. O tome priča. Onda došli i francuski dvorovi, sećaš se, Rlujevi, Raskalašnost ponovo, Korzeti i tako dalje. Pa čekajte, pa onda došla viktorijanska epoha, pokrivanje totalno žene i tako dalje. Pa onda malo ko zna, najnovije, Masters i Johnsonova unosili instrumente u genitalne organe, seksualna revolucija i tako dalje. Pa se pojavila SIDA, to jest HIV ili HIV, infekcija koja opet malo spustila to i rekla ajmo malo više moralnosti, ne menjajte partnere, rizikujete da dobijete neizlečivu bolest. Ide to ciklično. A sad mi objasnite, ponašanje sa jučerašnjih snimka, imali ste priliku da ga pogledate, seksualnog manijaka koji iznemirava 12-godišnju devojčicu, ja mislim da je manijaka bilo, mislim da će manijaka i biti. Strašno je ono nereagovanje, one dve žene. Onaj kome treba uvesti kaznu,
su najvjerovatnije te žene koje su sedjela oko tog deteta. Ja bi njih kaznila, više, pre nego njega. Većina je tako reagovala. Ja sam više puta pričao, po mom shvatanju, 4 pošasti su savremene civilizacije. Egoizam, hedonizam, narcizam i konzumerizam. Sad se zadržavam na egoizmu. Dakle, samo brinu ljudi o sebi, ne brinu o drugome. Zaboravili su ovo. Šta je egoizam? Meni studenti kad pitam šta je egoizam, kaže egoizam je čovjek sebi želi dobro. Nije! Definicija u mom udžbeniku stoji. Egoizam je čovjek sebi želi dobro, a zapostavlja potrebe drugoga. Tu je naglasak u egoizmu. Znači, misliti o potrebama drugoga. U onom tamo tramvaju ili autobusu, šta je to bilo? Tramvaj. Zapostavili su potrebe drugoga. Ljudi su, lepo si kazao, degenerišemo se, živimo sada u eri, kad nazovite brutalnog, vandalskog, pljačkaškog kapitalizma, banditskog, ja bih rekao, je čovjek samo profit, to je taj konzumerizam, profit, zapostavljaju se duhovne vrednosti, materijalni predmetni svet dominira, da li si uspio u životu, nije pitanje koliko imaš prijatelja, pomenuo si mudrace, Sokrat je pre 2500 godina rekao od svega blaga najbolje je dobar i pouzdan prijatelj. Ne. Sad je važno imati blaga, imati zlato, dijamante, bla, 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 količinu novca, konzumerizam i znači zapostavljamo potrebe. Čovjek gleda samo da je njemu dobro i šta me briga što tamo neko jauče, plače, nisam to ja. Ali čak i da razmišljate da je samo njoj dobro, to su bile žene u tramvaju. Mislim da imamo, dozvolite, molim vas. Izvolite. Mislim da svi grešimo sa osuđivanjem tih ljudi koji nisu hteli da pomognu ili nisu bili u mogućnosti da pomognu. Postavlja se pitanje, prvo, svi smo generali posle bitke, lako je to biti. Situacija u kojoj su se svi našli, ne samo ta devojka koja je napadnuta. Dete. Tako je, dete. To je manijak. Šta su te žene mogle? Da vrište. Mogli su to da urade. Mogli su da viču šoferu, da zaustavi tramvaj. Ne bi, jeste neko i vikao. Bilo je to, jeste, kažu da je postoji. Ne, to je kamera iz tramvaja koja ne može, bezbednostne kamere nemaju to. Nemaju to, ali kažu da vozač prvo nije smeo da reaguje, nije mogao da reaguje. Nije mogao da zaustavi tramvaj poput onog čoveka koji je juče zaustavio autobus. On je mogao da zaustavanje zaustavio nakon toga. Postoji, izdali su saopštenje i GSP. Znači, trenutak kada se to dešava, vi ne možete znati da li se nekome odsekle noge, da li je neko razmišljao da li da pomogne, ali jednostavno tog trenutka ne može, zato što smatra da je to neki manijak koji može i njega da povredi. Ali njih je 4, bilo vidno i dalje ih ima još. Ti se sećaš da je tamo neko ubio turskoga, pucao na turskog ambasadora, šta beše? To je bilo davno. Naravno, govorimo kakvi smo mi bili, pa o tome mi pričamo. Sad se promenilo vreme, nažalost. Danas manjaci nose i oružje i svašta. Znate, to je trenutak. Promenilo se vreme. Ne treba prema tim ljudima i biti tako isključiv. Zato o tome pričamo, o tom kapitalizmu banditskom u kome sad živimo, se to sve promenilo. To što ste rekli, to je vrlo razumno i to je način po kom funkcioniše Zapad. I zato želim da u nastavku emisije prvo pogledamo taj snimak, da bi nam se vratio taj osjećaj. A onda ću vam reći ponaosob, pojedinačno koji su bili komentari. Ovo što je rekla Jasmina je negdje nosila od onog zdravog razuma i malo populacije. U školu, dakle, to je vrlo, da, a ne možemo da budemo tu, radimo od 9 do 5. Zato mi se dopada što je Zahar na samom početku ove emisije pomenuo tu situaciju i dokle su ljudi stigli i to upravo kroz seks, zloupotrebu, pojačane nagone, profesor je tu, moral nekoga kome su moralisali u svoje vreme, a danas treba da drži za Jasminu, a danas treba da drži predavanja, da je moral zatvoren u tvojoj spavaćoj sobi, pa makar poželeo trećeg u njoj, to je tvoja stvar. Ne treba da se tiče komšiluka, a da vidimo gde smo tu pogrešili, pa smo počeli da gledamo samo sebe, iako smo majke 12-godišnjih devojčica ili smo nekada bila nečije ćerke sa 12 godina. Dozvoli samo da ti kažem, konačno si i treba priznati, ovo je bila tema ove emisije. Ovo će biti tema, da. I zato će nam oprostiti današnji praznik, zbog ovoga što je ovo aktuelno i što ovome treba pričati.
i naravno da ćemo pričati. Pogledat ćemo čak i taj snimak. Moram da vas upozorim, pogledat ćemo vesti od 60 sekundi. Moram da vas upozorim da snimak koji će biti emitovan u ovoj emisiji jeste uznemiravajući. Mnogi naši gledalci nemaju internet i nisu korisnici društvenih mreža, tako da će dosta njih biti u prilici prvi put da vide šta je to o čemu se od juče priča. I narednih sati i po vremena strah od samih sebe i od ljudi koji nas okružuju. Čovek koji je, kažu, uznemiravao. Uznemiravanje je po meni nešto drugo, kad neko stane u red ispred tebe. Kako se ovo tretira psihijatrijski? Ovaj čovek, prvo njega i ovaj čin, kao sudski veštak, tako vas pita. Da vam kažem nešto. Teško je komentarisati pojedinačan čin ako prethodno ne razgovarate sa osobom, ispitanikom, neću reći pacijentom, ali najverovatnije... Je li ovo uznemiravanje? Pacijentom, apsolutno, apsolutno. A da nije više od toga? Ovo je trauma koja se pamti ceo život? Pa sad, znate kako, može da se pamti ceo život, mi to zovemo ukrišteni afekti. Ali u terapiji ja se trudim i kažem zašto bi neka sekvenca koja je trajala 5 ili 10 minuta vas obeležila ceo vaš život. Zato što vas je razočaralo u ženski, muški, ljudski rod? Sve se slažem, ali jedini način da to potisnemo je da nekako shvatimo da neka sekvenca u životu koji traje 80 godina od 5 minuta ne sme da odredi ceo moj život. To je tako mi, ali nećemo sad o lečenju i terapiji, nego hoću da kažem da naravno pomno ispitivanje ove osobe verovatno ćemo doći do zaključka da on ne kontroliše svoje impulse, da ne vlada sobom u potpunosti i tako dalje, da li je neuračunljiv, smanjen uračunljiv, bitno smanjio, da li je bio u alkoholisanom stanju, sve to sad, to je sad stvar veštačenja. Ajmo za dete, doktore, znači profesore, koliko ovo dete može da izađe iz ovoga i molim vas da uključite i to da je ovo objavljeno na društvenim mrežama, njeno lice jeste sakriveno, ali sama ideja da će je prepoznati neko iz bliže sredine, odelenja i komšiluka i tako dalje, efekat toga što je na društvenim mrežama, u medijima i sam čin koji je se desio. Pa slušajte, ništa se tu nije strašno desilo da bi dete bilo poniženo. U startu se zna da je ona nemoćna bila i tako dalje, žrtva, može da izazove saosećanje nekih drugih. Ne mora to da znači, ne mora to znači uz odgovarajuće objašnjavanje i tako dalje, bila je žrtva neke neprijatnosti. Ja kad recimo lečim neke, znate, logori, ovi strašni su bili u Hrvatskoj, mučenja, mi smo izradili istraživanje 300 modaliteta mučenja čoveka od strane drugog čoveka. Da ne verujete kakve sve bizarne, sad ovi naravno sećaju se to pacijenti, ne može to sanjam, košmarne snovi sve. Pa shvatite, dopali ste do nekoga, pod navodnim znacima, ludaka koji je bio upravnik zatvora, koji se nad vama iživljavao. Pokušajte to, zaboravite, ima bizarnih ljudi, ono, vaša je nesreća bila što ste bili pored nekog bizarnog čoveka koji je upravljao sa vama i iživljavao se. Gledajte da to prevazite, kažete, neću ja sad dozvolim da neki tamo manija, kako to narod kaže. To je lako reći. Lako reći, ali se mora raditi, naravno, zato postoji psihoterapija koja traži vreme. Znači, vi savjetujete roditeljima da je odvedu sada na psihoterapiju, a šta ćemo da radimo sa njenom ispoljava neke sećanja, košmarne snove, svašta, neki plać, svašta je moguće. Naravno, treba joj na razne načine polako objašnjavati sve to. Čak može da bude i sa aspekta saosećanja. Srbi su emotivan narod. Mi imamo emocije, imamo saosećanje. Ma kako imamo? Jeste videli one žene sa snimom? Pa, generalno, imamo. Da li ih je sramota? Jasmina, lepo je rekao gospodin, posle bitke svi su generali. Prva reakcija je bila da sam ja bio tamo. Ja bi ovo, ja bi ono. Verovatno si te žene mislila do tog dana. Sljedeća reakcija, i one su sve osuđene već, kao bezosećajne, nemoralne, kukavice, bez trunke hrabrosti. Sa druge strane, ne jedan komentar je rekao, evo na snimku se jasno vidi, ona se za dete. Ona se u početku nećkala. Zašto se nije branila? Ajmo sad, posle bitke svi su generali, ali šta bi rekla tom čoveku i tim ljudima, muškarcima, zrelim muškarcima, koji su tako prokomentarisali ovaj snimak na YouTube? Pa mislim da su zločesti. Šta drugo da im kažem? Mislim, ima malicioznih ljudi. I da su bednici. Baš lepo se rekao. Ajde. Šta drugo da kažem za takvi ljudi? Evo samo da dopunim jednu stvar, izvinim, Jasmina. Juče sam upravo pročitao
u nekom listu policiji gde? Da je u Kini do sada pogrebljeno 34.000 napasnika na kastrirano. Bravo. Da, hemijska kastracija. Hemijskom kastracijom 400.000. Ja sam razmišljala o hemijskoj kastraciji i ona je meni bila ideja najbolje moguće u početku. Kasnije se ispostavilo kroz razgovore slično ovome sa stručnjacima da hemijska kastracija njih neće emotivno onesposobiti da nastave da napadaju. Mi ne znamo da li je ovaj čovek, on je mogao da bude kastriran, ali nije umanjio traumu ovom detetu. On neće moći da izvrši sam čin silovanja. Ali ovakav tip situacija, da, on je u mogućnosti da uradi, tako da mi ni to nije, jeste rešenje najgorih posledica, ali ne sprečava ovakve situacije. Samo da se ja uključim oko prevencije, izvinjavam se, to je dosta važno. Dakle, davno, davno, kad sam bio Fulbrightov stipendista i obilazio američke kampuse i tako dalje, delili su nam tamo prospekte razno razne, kod onih koji se upisuju u studentski dom i jedan je bio rape prevention, prevencija silovanja. Kaže, ako se nađete slučajno u parku sami i tako dalje, pa vidite da vam neko prilazi, žuri za vama, pa rizično je da budete silovana i tako dalje, onda nemojte bežati, nemojte vrištati jer vas niko neće čuti, nego pokušajte da uspostavite dijalog da nekim ponašanjem ovamo onamo nekako ako uspete. Drugi pristup je potpuno drugačiji. Ako ima publike, vrištite. Znači, to su dva različita pristupa kako se ponašati u odnosu na nekog zločinca i tako dalje. Znači, ovdje je bilo, ona je za trenutak vjerojatno bila blokirana. No, ne, svoje vrijeme, dete potpuno blokirano. Naravno, i stupor u pitanju je dete, kad je blokirano. Znate, kad su bili ti streljački vodovi, ja sam to isto veštačio, nažalost, i pitao šta, ljudi su u stuporu. Znate šta je stupor? Nema reakcije, nema grobene reakcije. Trojica sa mitraljezom ubiju stotinu njih uz zid. To je ta blokada o kojoj su mnogi komentarisali kao zašto se nije branila. Pa su došli do toga da njih više i kaže pa ona ćuti, ona se nečekala. Ona je ćutala, ona se nečekala. Molim vas, recite mi u kom smislu naše bezbednosti je kažnjivo ponašanje ovih žena. Zato što je također ogorčeni ljudi su komentarisali da su te žene iz tramvaja neka vrsta saučesnika. To opet kažem, teško je to, teško je nekoga sad označiti kao saučesnika. To je totalno pogrešno u stvari. Ja verujem da su i one uplašile. One svakako treba verovatno da daju neku izjavu ili već da posvedoče. Naravno, svakako sama vest i sam snimak na nekoga koje normalno utiču veoma uznemirujući. Ja sam recimo uznemiren dosta onako. Ne mogu, ono, bukvalno što kažu ljudi da sam bio tamo svašta, naravno. Ja to pričam, tako je. Upravo to. Verovatno su i te žene tako govorile nekada, ali eto, te situacije... Do juče, a juče, evo da vidimo, da pogledamo šta se to juče desilo. Ja moram da upozorim naše gledalce, dakle, ukoliko niste bili do sada u prilici da pogledate ovaj snimak, snimak je uznemiravajući, vrlo uznemiravajući. U pitanju je kontrolna kamera iz tramvaja, tako da ona ne beleži ton. Blurovani su likovi, u pozadini direktno iza devojke se nalazi jedna gospođa, znači zaista jednu stolicu iza nje. Sa leve strane je još jedna i u nastavku tramvaja se vide još dve figure, još dve gospođe. Nažalost, nijedan muškarac nije bio prisutan. Na društvenim mrežama su različiti komentari. Dakle, komentari su od toga da je devojčica bila ta koja je trebala da se brani, osuđuju, evo vidite, gospođa sa leve strane se uznemirila, ali samo premešta torbu, premešta tašnu, niko čak i ne ustaje. Neko je dovikao nešto. Vikno je neko. Da, ali... Jeste, ali da vam kažem, to je trenutak. Mislim, mi možemo sada pričamo. Znate, situaciju koju su oni našli. To može da bude situacija da su se i one blokirale, odsekle jednostavno. To je trenutak kada ljudi ne mogu da odreaguju. Znate. E, to je ono što mi stalno govorimo, ta prevencija. U ovakvim situacijama prevencija i edukacija mora da se odnosi na ono kako da se odbrane. Znate, danas je... Ne možete, verite mi, strah od žene, kod deteta, a kod ženskog deteta je parališući. Vidite, danas je dozvoljeno da, recimo, čak i maloletnicima koji imaju 16 godina, da nose sprej. Ona ima 12. Ok, neko u autobusu je mogao da ima sprej. Da. Ili... uređaj za izazivanje elektrošokera koji je takođe dozvoljeno danas da se nosi. Starijim od 16. Starijim, da. Odnosno punoletnima i starijim od 16. Znači, vi već imate situaciju da
se ovakve stvari dešavaju, ovo nije njegov prvi ovaj napad. Pojavila se još jedna informacija da još negde nekoga napao. Koliko ovakvih ljudi šeta ulicama grada? Pritom je oženjen to... i razveden. To je strašno. Pritom je vrlo upadljiv na društvenim mrežama. Znate šta je ima najgore? Ima 500 nešto prijatelja koji su čak probali i da ga odbrane. Šta je najgore u cijeloj priči? Njemu, ako se odredi neka zatvorska kazna, to neće uticati na njega, na njegov razum. Znate? Ni na oni, nas. Oni kada izađe ponovo, on će ponoviti delo. To je opasno. Znate? To su stvari koje su opasne i baš iz tog razloga ja stalno pozivam žene da se bave nekim sportom, da radi na samoodbrani. Znate, mi kada radimo edukaciju žena za samoodbranu... Ali nemojte, molim vas, znači žene heklaju, žene imaju to malo vremena koje posvete sebi, uglavnom stignu da operu kosu, da zakrpe nešto i da heklaju, da smire živce ili štrike. Žene moraju da nauče to. Pazite, mi kada radimo edukaciju za samoodbranu za žene, kada radimo, mi ih učimo, ne učimo klasično neki borilački sport, mi ih učimo zadesne situacije. Da oni u ovakvim situacijama... Ali vi znate da je u pitanju sportista nagrađivani sportista? Pazite, u ovakvim situacijama se upotrebljava ono što imate pri ruci. To je hemijska olovka, to su ključevi, to je najobičniji dezodorans. Znači, žene moraju da nauče da se brane, nažalost, jer je takvo vreme. Vidite, policija ovde odradila dobro posao. Oni su vrlo brzo njega locirali i uhapsili. Za to dete to nije dobro. Za to dete je taj posao završen kasno. Taj nedostatak empatije, to što se dogodilo i to posle bitke Svi smo generali, svi su na društvenim mrežama i na YouTube-u napisali da sam ja bio, pa su onda počeli na njegovom profilu slušaj magarče. Kak magarče? Bilo je najpogrdnijih reči. Međutim, činjenica je da su tamo bile žene, majke, ako nisu majke, nečije su ćerke, koje, eto, premeštanje tašne je jedna primedba. I to je to. Ja lično mislim, gledam malo šire to, pokušam da objasnim. Ne kažem da je ovo pravilno, ali po prilike ima, to će Marić verovatno bolje da objasni. Posle silnih nesreća koje se dešavaju na tlu Balkana, ne samo kod nas, nego i u Bosni, to je Albaniji, u Hrvatskoj, svugde, jedna za drugom od tih ratnih, neočekivanih obrta poslednog perioda relativno mirnog psihičkih vremena. Ne govorim o lepom vremenu za vremena Tita, nego relativno spokojnom. Kad se, ja sećam u doba moje mladosti do 20. godine, svega dva nekog točilovca, nekakav zločin izvršen, ubili su dva, tri takva slučaja ubistva bilo. To pokazuje pre svega jednu stabilnost društva, psihičku, pa ko će i deo sreće. Ali moramo da pođemo od sebe. Ali čekajte, prolazimo od sebe. Posle toliko nesreća mi smo potpuno preplašena jedna masa ljudi s kojom se jednostavno ne zna se ko se više igra s nama. Da li celokupna ova civilizacija, da li migrant, da li ekonomska kriza, da li ove naše partijske i druge borbe, da li... To je neverovatno. Nikad se nije desilo u jednom kraćem vremenu, u roku od 20 godina, ovoliki broj jednostavno slanja određene depresije na narod kao da nas je ukleo Bog na ovom prostoru. Ja mislim da kolektivna psihologija, nesreće opšte, nezadovoljstva koji ne moram nesreće, najviše... iznedri ovakvih pojedinaca koji konačno nemaju branu nikakvu više. Oni puknu i ponašaju se. Ja mislim da bi to... Opisano je to u psihijatriji, ratnoj psihijatriji, naročito da kad se završi rat, još desetak godina u tom društvu traje nešto što je opisano kao sindrom lakog potezanja oružja. Jer su tamo pucali 2-3 godine, navikli da to nije ništa, pucati, opaliti metak i tako dalje. To je povezano sa seksualnim nagonom i ponašanjem ovog bolesnika. A onda imate situaciju ovu, rečeno je to, ko zna da li ću ja stradati, urađeno je nekoliko divnih filmova gde upadnu dvojica sa pištoljima u metro, američki u metrovu, 30 ljudi, oni ih maltretiraju, niko od 30 da se udruže, lako će savladati dvojicu. Ali
To je taj strah, to je ta blokada, to je neko čutanje i tako da. Međutim, moramo se vratiti, vrlo ste lepo rekli, prevencija mora da postoji, priprema za neke situacije iznenadne koje nas mogu zateći i pomaganje. Profesore, da li je normalno i kako da gajimo decu? Ali kako da gajimo decu tako što ih branimo pre nego što ih napadnu? Ne, ne. Kako onda svet pravimo? Da ih pripremimo. Da ih pripremimo da znamo kad dođe svađa, kad dođe, pa dođe neko sa drogom, ono da znaju deca, ja držu ta predavanja. Lakše mi je s drogom nego s ovom. Da znaju deca šta će da rade kad se takav neko pojavi. Da, ali droga je dobra volja. Šta je ovo? Ali govorim, pa to su te pripreme. Znači, nasilje. Nasilje imate tamo, devojčice slikaju tamo, jedna premlačuje drugu, sve one aplaudiraju još i postavljaju na Facebook i tako dalje. Dakle, degenerisali smo se, sve više se degenerišemo, to nije sporno i moramo se vratiti, zato sam i protiv te prostitucije, legalizacije, svega moramo vratiti moralnost, vratiti solidarnost, dosta više samo merilo uspeha u životu koliko imamo para, dosta više... I fizički izgled, izvinite, ta dva idu zajedno. Naravno, naravno, ja sam govorio o tome, sećate se možda i u vašoj emisiji divnoga Froma koji je govorio imati ili biti. Dakle, imati, to je još pre 50 godina bilo, pa je došlo kod nas u Americi, protestanti, ovo ono, samo što više para, novca, ili biti ko sam, šta sam, šta sam, edukacija i tako da. A ja sam dodao, dodaje mudre ljude, imati ili biti i sad treba dodati ili izgledati. Jako je važno, pošto živimo u vizualnoj civilizaciji, kako izgledamo. A šta ako se opiremo? Hoćemo biti izopšteni, hoćemo biti kažnjeni sami. I onda sam sročio rečenicu. Pazite, naslanjam se na ove teško ovci svukom ratujući, divna narodna. A ja sam dodao, i pametnom, glupa i neobrazovana slušajući. Jer te koje rade na sebi i vode računa o lepoti... Vole se pametniji da više ne popuštaju, je li tako? Ne, i da, da. I znači taj koji samo lepota, lepota se, ništa obrazovanje, ništa ne znaju. Šta imate s takvom osobom, pričam našto o devojkama, da pričate, nemate, pa i muškarcima koji se hvale zlatnim kajlama, ono obrazovanje nula. Šta imate s njim da pričate, nemate ništa zanimljivo. Nema više zlatni kajli. Sad je mobilni telefon i automobil. Dobro, i drugo, ko će da gaji vašu decu? Kako će takve osobe bez dovoljno znanja, obrazovanja ispravno da vas pitavaju vašu decu? To se danas zove idiokratija. Zanima me vaše mišljenje o idiokratiji i o tome ćemo razgovarati. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Jasmina, mnogo mi se sviđa. Mola se pametniji da više ne popuštaju. Hvala. Dobar dan. Halo. Halo? Dobar dan, izvolite. Da li se čujemo? Čujem, u programu ste, izvolite. Sve ovako, ja ću da se predstavim, moje ime je Zorica i jako sam uzbuđena ovom vašom emisijom. Pozdrav svima vama u studiju, ali lako je profesoru Mariću da sa stručne tačke gledišta priča konkretno o ovom događaju. Ja sam majka dve odrasle ćerke i imam unuku od 13 godina koja ide u osnovnu školu. Da li u ovoj zemlji postoji zakona za takve ljude, kastracija hemijska ili hiruška, baš me briga koja, i brate, kazna, 30 godina robije, pa da vidite kako više nije da neće da se usudi da napravi takav zločin. Vi mislite da je 30 godina zatvora kazna koja će druge ljude sa ovakvim porivima i nagonima dovesti pod kontrolu? Boga mi hoće, kad ga kastrirate i pošaljete 30 godina na robiju... A znači i kastracija i 30 godina, jel? Jeste, da vidite kako drugi neće da uradi to. Jasno. Recite mi, molim vas, obzirom da ste odgajili u ovim vremenima dve ćerke i imate unuku, čega se najviše bojite? Da li fotografija na Instagramu, da li se bojite izlaska među ovaj narod koji je očigledno postao polu normalan. Čega se najviše bojite za tu žensku? Ja se bojim svega, verujte mi. Moje su ćerke odrasle. Unukice je 13 godina, pohađa 7. razred osnovne škole, pohađa muzičku školu, dete se i prizveče vraća kući. Bojim se svega. Apsolutno se bojim svega. Ja svaki dan sa njom razgovaram. U redu da prepozna situaciju, ali to je nejako dete da može da se odbrani od budale.
Ne, niti je njena obaveza. Kažu, moramo da naučimo da se branimo. Ja mislim da nije naša obaveza da vaspitavamo dete. Slušaj, idi u školu, ali ako te odžepare napastvuju, ako te seksualno uznemiravaju, ako te učitelj, ako te... Mislim da im stvaramo strah od sveta kojim trebamo mi da se bavimo dok još imamo vremena na ovoj planeti, da nešto nametnemo i počistimo, a oročeni smo i to ne baš na dugo. Hvala vam što ste se javili. Pauza. Evo, htjela sam još da prokomentarišem gospodina... Halo? Čujem vas, gospodina Đokića. Gospodina u šarenoj košulji, koji kaže da žene treba da se obučavaju nekim veštinama da se brane. Znači da se naoružamo pištoljima, pa ko koga mlatne. Ne, pištoljima, mi pričamo o spreju koji je vrlo koristan, biber spreju, kamo lepe sreće da ga je neko u tramvaju imao, ili o elektrošokerima koji su opasni, ali verite mi, vrlo korisni. I da, mogu da preporučim svakome koji ima žensku decu da to nabavi, to nije skupo. Kupuje se preko interneta, funkcioniše tako što je napasnik blokiran nekoliko minuta, što vam daje sasvim dovoljno vremena da pobegnete ili da zatražite pomoć. Sad kratka pauza sa reklamama, pogledat ćemo posle reklama ponovo snimak i pričat ćemo koliko još imamo vremena da očistimo ovo naše malo parče neba i zemlje od svega što nam je stiglo 2018. Ostanite zato uz posle ručka. Zapanjujući snimak iz beogradskog tramvaja je šokirao javnost i to je dobra vest. Da smo još uvek šokirani ovakvim snimcima. Loša vest je što je pored 12-godišnje devojčice koja je napastvovana, nije uznemirena, nego je napastvovana, bilo više odraslih žena koje su i nečije majke ili nečije ćerke i koje nisu adekvatno reagovale. Posle bitke svi smo generali, da smo tako rekli. Sa druge strane, svako je doveden u situaciju da ne znamo sa kim imamo posla, zato što svi imamo neke postratne traume, neobično ponašanje. Pogledat ćemo snimak, samo napred moram da vam kažem da je uznemiravajući. Iako ne postoje eksplicitne scene, vrlo je uznemiravajuće. Ona samo režiju da pusti i da nema tona, jer je snimak bezbednosne kamere. Dakle, radi se o čoveku koji je oženjen, pa razveden, o sportisti, izuzetno snažnom, fizički sposobnom muškarcu. Dete ima samo 12 godina i u pristojno vreme se nalazi u tramvaju. Znači, ovo nije neki period posle ponoći. Sedište iza ovog deteta je jedna gospođa u srednjim godinama. Sa leve strane je gospođa otprilike starosti oko 60 godina i u nastavku tramvaja se takođe nalazi još osoba. Sve su žene. Čak neko od njih se kreće i približava, međutim zaustavlja i odustaje od toga da odbrani ovo dete. Da li su trebale da vrište, da li su trebale da skoče, kako su reagovali sve u svemu, na društvenim mrežama se između ostalog pojavilo i komentar da se devojčica u početku, verovali ili ne, nećkala. Da, nalazimo se u nekoj vrsti moralnog dna. To se vidi po tome što je Tiršova prepolovila svoje odelenje urologije i od sada na tom odelenju je više od polovine dečija ginekologija. Jeste na nama da morališemo. Ja bih vas prvo pustila da kažete, pošto se javila gledateljka koja je rekla da ne mogu sve žene da idu na treninge, da se fizički osposobe kako bi se odbranile od ovakvih slučajeva. Dajte nam neki savet. Deci, ona ima 12 godina. Pazite, nema tu nekog posebnog saveta. Svakako da je ovo nemoguće izbeći ako se desi ovako ovaj način. Znači, naravno, vidimo da tu ljudi hoće da reaguju i ne mogu da reaguju, to je izuzetno teško. A zašto mislite da ne mogu? Pa, pretpostavljam da su i oni ljudi odsekli. Znate, nemojte da mislite da i oni nisu, da to nije za njih neka trauma. Vrlo verovatno da jeste. A sad nemamo mi u sebi tu vrstu doživljaja traume da skočimo, da ne mislimo na sobstvenu bezbednost, bar kad su deca u pitanju, i da nekako podelimo te posljedice. Pa ako nisu branili nju, branit će dve žene. Nastaće neki haos, trajaće kraće, ali izaći ćemo... Nažalost, to se nije desilo. Eto, oni su mogli čak i udruženim snagama, možda i da ga savladaju i tako dalje, ali sad je sve lako pričati šta su mogli, kako su mogli. Nažalost, to se desilo tako. Dete će sigurno imati neku traumu. Kažem, imamo policiju koja je nadležna za taj javni red i mir. On je uhapšen. Tako je, on je uhapšen. Ali mi od toga nemamo ništa. Ne možemo sad da se organizujemo sad. Mislim, možemo da se organizujemo, naravno, kao neke gradske, ne znam, straže ili kako bih već nazvao, patrole koje bi tu nešto obilazile, patrolirale, ali
Ovo čovjek ima nalog na društvenoj mreži, što je u ovom slučaju ispostavilo se kao prednost, jer sam ja danas pronašla sve njegove podatke. I gde radi, i kada se oženio, i kada se razveo. Pronašla sam sve, bila sam na domak toga, pretpostavila sam u kom kraju živi po njegovim fotografijama, ali da sam se malo više potrudila, mislim da bi našla i adresu gde živi. Naravno, pazite, kad pričamo sa neke druge tačke gledišta, recimo, daleko bilo da, ne znam, da se to mojoj ćerci dogodilo. Ja sam pričam kao neko ko... Ne znam, eto, razmišljam na taj način. Pa ne znam šta da vam kažem. Mislim, da bi mu i papagaje zadavio, a kamoli, ne znam, oca, babu, dedu i tako dalje. Hvala vam što ste to rekli. Mislim da me ne smete pogrešno sad što pričam tako, možda ne treba tako da razgovaram. To je ljudski i to je ono... Ali siguran sam da bi tako reagovao. E, sad, ja ću isto postaviti umjesto vas pitanja. Zahar, ali ću pričati u njajskom internetu, zašto je gospođa gledateljka prethodno mene pomenula. Dakle, ja jesam pristalica strogih kazni, strožih kazni. Kastracija i 30 godina zatvora. Žena je predložila jazdu. Kastracija je dubiozna, da li uopšte može, ne može. Hemijska može, može. Evo, koliko je Kineza kastrirana? Znam da može to i... 34.000 kastrirani Kinezi. Daje se i neki preparat, depo provera, depo preparat ovim sileđijama, silo za silovanja, tako dalje, pa su promenljivi rezultati. Ali govorim sad o kazni. Zahar je pravnik, pa će on to. Većite su teme smrtna kazna, da ili ne. Imate pola sveta gde je smrtna kazna dozvoljena, pola sveta gde nije dozvoljena. Ovo nije za smrtnu kaznu. Ovo je samo za uvek udaljavanje iz društva. Govorim u načelu o strožijim kaznama. Dakle, ja jesam pristalica strožije kažnjavanja. Mi smo povećali, nemamo doživotni, recimo, zatvor. To je interesantno. U našoj zemlji u mnogim državama postoji, ali postoji 40 godina. Jeste velika kazna takođe za strožiju penalnu politiku, kako se to kaže. Zašto? Zato što smatram, divna je ona rečenica, nije teška robija, teški su robijaši. Dakle, ovaj koji napastuje devojčicu, biće ubijen u zatvoru. To vi znate iz iskustva. I tako dalje, pa će se prikazati da izvršio samoubistvo. Pa će izvršio samoubistvo i tako dalje, jer će stradati od drugih zatvorenika. To je poznato. Najčešće je tako. Najčešće je tako. Dakle, šta hoću da kažem? U prevenciji nasilja, kad vi ne samo nasilja, nego bilo kog krivičnog dela, razmišljate da ukradete i tako dalje, da imate neku zadršku. Šta je ta zadrška? Da li je to strah od kazne? Ja mislim da jeste. Ili još važniji, strah od, ja sam to pisao u svom jednom udžbeniku medicinske etike, moralno gađenje od strane okoline. Vi mislite da se njega to tiče? A čekajte, ne, on ima i brata i sestru i oca i majku i tako dalje. I svi su ocrnjeni, da. Ne samo taj, on je poseban. On je moguće psihijatrijski bolesnik. On će onda da ide na mere bezbednosti, čuvanja i lečenja. I to je predviđeno. Zna se šta je to. Iz kojeg se izlazi ne izlečen. To nije zato, nego to... Provereno, izlazi ne izlečen. To je sad, je veštačio sam mnogo takve slučajeve i upućivali smo mnoge šizofrene bolesnike, evidentne šizofrene bolesnike, ne baš mnoge, mnogo više su u zatvorima, ono što se nekada kolokvijalno zvalo psihopata, sad zovemo poremećaj ličnosti, promenili smo malo dijagnostiku, PL, personality disorder, poremećaj ličnosti, ali je divna rečenica, kaže, kada ne bi postojale psihopate, zatvori bi bili prazni. Ja to također sam predavao studentima pravnog fakulteta, jer sam 10 godina bio i profesor na pravnom fakultetu honorarno. I to sam im govorio. Dakle, to je populacija antisocijalnih poremećaja ličnosti. I šta je sada kočnica da svaki čovjek ne čini krivično delo? Pazite, mnogo je zla u svakom čovjeku. To kod nekoga je kamičak, kod nekoga je, boga mi, velika stena. Mnogo negativnosti imamo. To se vidjelo u ovom građanskom ratu, kako izbije, kaže, onako miran čovjek takve zločine čini. Zašto? Zato što postoji nešto, sad je to moj teren, superego, nadja, unutrašnji kontrolor ponašanja. E, to treba razvijati tokom vaspitavanja. E, sad unutrašnji recite, kontrolora profesor... ponašanja svakome, jer toliko zla ima u svakom čovjeku da jedan mudrac je duhovito rekao, haos bi bio kad ne bi postojao taj unutrašnji policajac, kako ga ja zovem, unutrašnji kočničar lošeg ponašanja, taj super ego, to nad ja, ta savest, kako god hoćete, kaže, život bez haosa bi bio moguć samo ako svakom čoveku dodelite po jednog policajca.
da ga kontroliše. Vi od policajca možete pobeći, a od sobstvenog unutrašnjeg policajca ne možete. Ovi očigledno nemaju. I to treba razvijati. Zakare, naš boravak na ovoj planeti i u ovoj Srbiji je vrlo ograničen. Dece su ono što ostaje za nama, ćerke su dragocene. Vrlo kratko vrijeme imamo da napravimo ovaj Beograd i ovu Srbiju malo boljim mestom za njih, jer mi ćemo otići i oni će ovdje ostati sami. Posle ovoga što se desilo, svi koji imaju ćerke su reagovali upravo kao gospodin Đokić, a to je i papagaj bi mu zadavio. Nešto što prevazilazi sve vlade, sve zatvore, sve zatvorske bolnice iz kojih niko nije izašao izlečen, ni od polomljene noge, a kamoli od seksualnih poremećaja ili poremećaja ličnosti, ali mnogo lepo, baš elegantno zvuči. Šta da radimo? Da li je vreme da mi budemo agresivni i da krenemo da morališemo onako temeljno? On će izaći iz zatvora. Ja ću ga sresti. Poznajem ljude koji slično se ponašaju prema drugima. Možemo sebi da damo za pravo da postanemo agresivni ili onim što vi promovišete kulturom, ljubavlju, emocijom, hoćemo tako postići nešto ili je kasno? Smisao, ja nisam preterano veliki vernik, vernik jesam verujuć čovjek, ali smatram da civilizacija, opet se vraćam na to, jer nismo ni odakle izašli, nego odnekle. Tači. Nastavimo nešto. Civilizacija je postavila norme ponašanja i 10 Božjih zapovesti, koje su zapovesti budi čovjek u stvari. Tači. U prevodu. U svim vremenima čovjek mora gubitkom tih verskih naših odličnih stvari, ljudi se vraćaju iz straha i mnogih drugih stvari, poslovnih stvari, crkva još kako zauzima vrlo veliku jednu mogućnost da se raščisti čovjek sam sa sobom. Hoćemo da podržavamo crkvu. Naravno, zato što je crkva upućuje ne samo na Boga, nego na upućuje ono što je rekao pokojni patrijarh Pavle, budimo ljudi. O tome se da to budimo ljudi i moramo pronaći u sebi. Što se tiče ove kazne, ja se ponovo vraćam, moram na Kinu zato što je to jedna od najmudrijih filozofija, čak indijska i ta budistička religija su daleko više uticaja imala na sve ostalo nego što mi mislimo. Rekao sam prošli put koliko je kastrirano. 34 hiljade prilike. Ali oni ubijaju sve te izgrednike u pokušaju za mnogo i to javno. Svi se zgražavaju. Gledali ste slike. Da. Ali kako javno držati? Pogubljenje. To je odgovor na pitanje da li prevencija znači nešto. Još kako znači? Da ne znači, Kinezi to ne bi radili. I su oni glup narod. Posle toga se u Kini drastično smanjio broj tih prekršaja. A uvela ga je ta nova garnitura od Mao Tse-tunga. Ja sam bio u Kini pa sam slušao te priče. Pa šta ćemo sad kao paklene pomoranđe? Sad, ne kao paklene pomoranđe. Da li je poznato nama da ovo je vrsta silovanja ljudskog bića? Jes. A da li mi živimo u jednom svetu gdje moćni siluju manje moćni ili slabiji od sebe? Nemoćni. Nije li rat u Jugoslaviji bio silovanje također? Bombardovanje. To nije bombardovanje, to je rat. 99. vam govorim, ista stvar za one koji su mlađi pa se ne sećaju. 99. godine ta ideja da vi prođete kroz Takovsku ili da vam mama ne da idete u školu ili da je potpuno istu vrsta silovanja. Tako je. Ono malo što su ubili na noši, jer to nije grozniji zločin nego ovaj. Cijele nacije. I pogledajte šta smo dobili od toga. Dobili smo jednu civilizaciju koja deli norme i savete. I sad sljedeću milicu u tramvaju dozvoljavamo... Dozvoljamo sada da ih kopiraju domaći idioti. Da. Prema tome, ljudski rod se izvitoperio, slabiji odlaze u neka psihopatska stanja koja više nismo u stanju da kontrolišemo. Srbija, zemlja pravoslavna, koja je imala relativno najmanji broj tih... Tog tipa incidenata. Tokom ovih ratova, kako smo se širili, tako smo se smanjivali kao ljudi.
Pomenuo si ratove, ovo je korisno isto da se zna, vijetnamski sindrom. Vijetnamski sindrom, oni kažu strahote rata. Pa nije, bile su gore staljingradske bitke, pa ne postoji staljingradski sindrom kao strahote rata. Vijetnamski sindrom je što su mladići bili iskorišćeni za potrebe dnevne politike nekih političara tamo koji sede i štite interese Amerike u Vijetnamu. Pa ako se sećaš, ti se sećaš, za vreme našeg rata, nažalost, pošto otvorili ste temu 99. pa i ranije, kad je onaj tenkista, najkraće ćemo moguće, pošto je to povezano sa nadem i uopšte sve atmosferom u društvu. Tenkista je jedan vozio, sećate se sa Sremskog fronta i zaustavio tenk ispred Skupštine. Vi ste bili mlađi pa se vjerojatno ne sećate. Pa su mene pitali, bio su u jednoj emisiji, pa lepo vam je doveo tek do Skupštine i rekao, gospodo političari, da su rekao, gospodo, lapsus, gospodo političari, evo vam tenk, idite vi tamo i ratujte. Sedite u tenk i ratujte, nemojte iz skupštinskih klupa da vodite neku ratobornu politiku. Došlo je vreme da moramo da se štitimo na nekom porodičnom nivou, da svako ima nekog svog oca, brata ili nekog prijatelja koji će moći da ga zaštiti. Pa šta ćemo da radimo sa tatom u školu? Pa ne, ali jednostavno da se čovjek nekako povede računa i s kim se druži, da ima neka kontrola u okviru porodice, da porodica bude na okupu. Ali Jasmina, vi ste prvi pisali erotske romane. I vi ste u to vreme promovisali da svaka vrsta, ja ću da kažem bludi, a znam da je pogrešna reč, ostane u spavaćoj sobi, zatvori vrata i radi šta hoćeš. Tako i ovaj čovek sa poremećajem seksualnog ponašanja, idi u svoju sobu, zatvori vrata i radi šta hoćeš. Ovo što se desilo danas, ekspanzija dece od 12 godina po Instagramu, fotografije koje je lična devojke... Ne, htio sam da završim time da treba da se zaštitimo decu i time da ne daju toliko podataka na društvenim mrežama, da ne budu toliko otvoreni. A sad mi recite, šta mislite, ja molim sam gledalaca da sačeka na vezi, izvinite, šta mislite o onome što je ovaj snimak završio na mrežama? Pitam vas kao ženu, u stvari kao nekada 12-godišnju devojčicu. Prepoznavanje u odelenju, u porodici, u komšiluku, u sredini. Da li je njoj naneo veću štetu? Mislim da to nije dobro za nju, ako će nju prepoznati. Mislim da je bio blurovan ovaj snimak, ali da će ipak nju prepoznati. Dovoljno dugo je bio neblurovan na YouTube. A za nas, da li je dobro, pošto si ipak uznemirila nacije, imamo želju da se nešto promeni? Za nas je dobro što je bilo ovo. Za javnost je dobro i će nekako da probudi malo svest. I samo da dodam uz spavaću sobu, zatvori se, radi šta hoćeš uz saglasnost partnerka ili partnera. Naravno. Samo jedna jedina stvar, možda je vama upućena. Ono što ja zameram ovim skamenjenim posmatračima i ženama jeste što je najprostije bilo da neko poviče, zaustave i napadaju nekoga. To je moglo da se uradi. Bar toliko, da. Bar toliko. Tako je. Imamo nekoga na vezi. Za nešto. Dobar dan. Alo. Jel me čujete? Dobar dan. Čujem, izvolite. Ja sam, mislim, u godima normalno i sada je to bilo i ranije. Sad ću konkretno da pitam stručnjake da li sam pravilno postupio. Znači, pre 50-ta godina. Srednja škola i sada mene maltretiraju, bodu me šestorom, ja sam u prvi klub. Ja reagujem, dobijem minus, dobijem ocenu manje, odem kući, majci kaže, a ona meni kaže, pa si ti muško. I onda šta ja da radim? To je maltretiranje. A ostali drugari se smeju, jer ima žrtve, pazite konkretno. I onda jednog dana, kada me toliko voli, meni se suze išle, on iza mene, kada je on, profesorica, izašla u hodnik, ja sam skočio, uhvatio ga za vrat i počeo da ga davim. Sreća, tu su drugari skočili, verujte, u tom trenutku više, a to godinu dana traje, a svi se smeju. Posle toga, svi smo bili okej, niko nije smeo. E sad, ja nemam ćeru, imam dva sina. Vidite šta se dešava. Mlađi sin je bio krupan, najkrupniji vraz. I niko od njega nije mogao, svi se odbiju od njega kad on ne mogu da mu priđu. Ovo je stari, sportista, jak, međutim naivan i stalno su ga u hodniku gurali, bockali, naročito jedan drug. I on stalno plače, dođe kući, ja ne znam šta da radi. Mislim, zaista da uzmem stvar u svoje ruke je glupo, to je dete. I onda nas pozove razredni starešina da... To dete, njegov oca, mene i mog sina. I počne da priča protiv mog sina. Ja sam, čekajte bre, pa on njega maltretira, pa šta vi pričate? Ne, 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 na šta ovo liči. I ja ustanem i kažem, sinu, priđe li ti na pola metra šamarčinu,
Verujte mi, to je prošlo 20 godina. Oni su najbolji drugari i kumovi su. Vi morate da se suprotite. Sada, da li je to... Ja... Ali recite mi, vi imate i ćerku. Ne, ne, nemam ćerku, rekao, samo da kažem, evo i sinovi imaju problema, ne samo ćerke. I sinovi imaju problema, ja uopšte ne želim to da... To da... Sa druge strane, seksualno uznemiravanje ostavlja mnogo dublje emotivne... Ne, ne, to je drugo, to je drugo. Da. Ali kažem ono što ste rekli, šta deci pričati, mislim, eto, ja sam se prvo sam izborio kad sam bio mali, jer roditelji nisu hteli da pomože. Znate, ono, dobijete batine od roditelja. Ovo je situacija u kojoj su stariji morali da reaguju. Da li ste vi videli ovaj snimak? Ne, ovo je strašno, mislim. I ovo kad kaže, mislim, gospodin, ne znam šta bi uradio, ali ne znam da li bi, ali da li bi on u tom trenutku, ja sada ne mogu da je prisustvovao, a taj čovjek nije slab, to nije neka pijanica pa da ga gurnete. Ne. Nego jednostavno, to kraje... On je sportista i zdrav muškarac. Da li on zaista mogao da priđe da ga udari? Da. Razumela sam šta ste htjeli da kažete. I vrlo je jasno pitanje upravo ovoga. Vrlo jasno, u stvari ste rekli onog momenta, ja sam bio taj koji je dobio minus iz vladanja, onda me mama pitala da li si muško. Činjenica, mislim, da li je to pristup ok, jer ja sam bio usamljen, onda morao sam da se borim sam. Jeste suroviji način doći ka nečega što jeste realnost. Hvala vam što ste se javili. Hvala, hvala. Da vas pitam. Znači, mnogi su rekli da je ustao muškarac, prišao sa nožem i krenuo da ga davi, naneo mu teške telesne povrede, lakše telesne povrede. On bi bio taj koji bi noć proveo u zatvoru. Sigurno. Dakle, ovaj bi bio u zatvorskoj bolnici, pušten kao poremećena ličnost, a čovek koji je odbranio dete bi bio pritvoren kao nasilnik, što se dogodilo i čoveku u Makedoncu koji je odbranio svoju porodicu tako što sred noći video lopova u svojoj kući. I to se desilo mnogima koji su ustali da zaštite slabije. Šta da radimo tu? Postoje olakšavajuće okolnosti, ali šta da radimo tu da se ljudi ohrabre i da shvate da su zakon i policija i vozač tramvaja na njihovoj strani? A ljudi ne treba da razmišljaju u tom trenutku realno. To je situacija gde mora da se odreaguje. Znači, ja smatram da to je situacija koja mora, odnosno zahteva reakciju, a reakcija bi trebala u ovoj situaciji da bude da se napasnik bar odgurne, da se one sposobi na neki način. Znate kako... Dobro, tačno pa u glavu. Pa bilo šta, znate, svakako bi trebalo da se reaguje. Ja opet kažem, verujem da je taj događaj na ove žene koje su prisustvovale tom događaju ostavio neku posledicu, neke, one nisu ravnodušne, sigurno. Dobro, nije uobičajena vožnja tramvaja. Tako je, naravno. Tako da, naravno, da, treba da se reaguje. Ja sam uvek za to. Znate, uvek lakše ćete se nekako ono što kaže izvući. Prebroditi dve modrice, nego osjeći krivice koje će ove žene pratiti do kraja života. Zato što ja se nadovezujem na ovo, samo opet mala korekcija, uslovno rečeno, zatvorska bolnica, onda lekari ne puštaju izlečenog, nego drže i po 10 i 20 godina šizofrenog pacijenta. Imali smo takve slučaje. A nije šizofren, bre, ovaj se ženio, rad zaposlo. Dobro, ovaj neće ići u zatvorsku bolnicu ako nije... Ima neko ko mu se dopao. Ovaj neće ići u zatvorsku bolnicu ako nije psihotičan, naravno. Nego sad govorim o jednoj drugoj stvari, a to je to osjećanje krivice, odnosno šta uraditi. Ponekad sam se, ja poznan sam ponekad. Gde je to nestalo, profesor? Nekim šalama, pa imao sam neki ožiljak, pao sam nekako ovde. Pitao me, šta ti je to, je li te neko udario? Ja kažem, branio sam čast jedne žene. Ja kao potukao sam se. To je lepa stvar, to je plemenito, nije se to desilo. A čekajte, branio sam dete. Gde je nestao taj istik naš, kada ne razmišljaš o sebi? O tome pričamo da je počasno i dobiti batine u krajnjoj liniji, ali ste mirni jer ste pokušali da pomognete nemoćnoj osobi. Ja se slažem da trebala da postoji reakcija, naravno. Ali ja moram da odbranim i naš pravosudni sistem u praksi. Dakle, mislim da neću pogrešiti i drago mi je što nijedan pravnik to ne mora da izgovori, aktivni pravnik ne mora da izgovori. U praksi ljudi koji su muškarci, koji su odbranili dete, devojčicu u ovakvim situacijama, dobijaju kaznu koja je, recimo, 9 meseci, bude umanjena za jednu polovinu i na kraju se završi kada dođe, uvek je zauzet zatvor da ti ljudi koji su branili odleže, odlaže se ležanje kazne, dok on ne dobije recimo 12 meseci uslovne. Što znači 12 meseci nemoj praviš haos po gradu i nikad nisi ni video zatvor. Naš pravosudni sistem je i dalje ostao negde ljudski, u svojoj sporosti, ostao je negde ljudski da prepozna prvo sebi ljudskost, pa tek onda državu i tako dalje. Što se vezuje za zakone iz 10 zapovesti, a ne za zakone koji pišu naši izabrani poslanici. Kako promovisati crkvu, a da ne popujemo,
i da ne morališemo, nego da kažemo, klinci, ako budete slušali ovo, bit će vam komotnije. Da vam kažem, lepo pitanje i pravo. Vreme je došlo, sve smo pretrpeli, sva poniženja, međusobna trvenja, ubistva, oca ubistva. Djelom i u ime crkve, moramo da kažemo. Držali smo crkvu stalno... Zahare, nemoj pitanje da kvariš odgovorom. Ček. Na odgovorom. Sad se vraćam na crkvu. A zapostavili smo crkvu i tu tražimo koje kakve devijacije, šta voze popovi i ostalo. Ja mislim da je religija potrebna narodu upravo zato da je vreme da se skupimo oko nečega. Srbi su saboran narod. Ja govorim o Srbima. Ovo se desilo u Srbiji. Prema tome moramo se, tih 10 zapovesti su velika filozofija koju priznaje ceo svet u raznim vrstama religije. 10 zapovesti je sadržano je sve. Pa kako ćemo da ubrzamo to? Samo ne treba da ih smatramo kao preporuke, te zapovesti. Ne, samo... ako nećemo ništa drugo, onda setimo se čovjeka koga smo svi poštovali, još jednom pominjem, patrijarha Pavla, koji prosto odgovara. Budimo ljudi. A to umemo. Mi Srbi umemo da budemo i ljudi. A kako vam izgleda ovo? Srpska deca, postanite babe. Srpska deca, što čitati znate iz ovoga poruku imate. Srpska deca, ne mušite se džabe. Srpska deca, postanite babe. E, imali smo babe u tramvaju. I eto, šta će srpska deca da budu? Da je bio neki muškarac tamo, ja bi njega zajedno uhapsio, a da ne reaguje s istim čovekom. Sa optužbom da je saučesnik. Da, da. Eto to. To je moje. Ajde da probamo da srpska deca ne postanu babe. Ali opet ne znam kako. Dakle, ako budemo stavili 10 zapovesti, kako da odvojimo, pošto se Jasmina tu negde odreagovala manje više isto kao ja. Crkva kao institucija je degradirana u odnosu na samu veru. Kako da im vratimo 10 zapovesti bez posrednika, bez popova? Zato što doći će neko dete, vidjet će džip, poželeće će džip prije nego sluša popa. Tako je. Govorimo o čistoj matematici. Tako je. I sad on kad izađe sa tim džipom i sa Rolexom i kaže, slušajte, suština je u postu, suština, i krene da citira patrijarha Pavla bez stida. Koji je sam sebi pravio cipele? Ma, to je čovjek koji se ja sretala u tramvaju i pretrčavala crveno. Znam, ali ima i popo. Uopšte neću pričati. Pa imate i kod doktora ljudi koji su potpuno bez etike. I imate i kod doktora ljudi koji sa zakrpljenim klompama. Dakle, kako da dođemo do toga da 10 zapovesti budu zakon, a da ne vezujemo za crkvu kao instituciju, jer prvo nisu sva deca, ima zlatne deca, te isti, a koje ne veruju u crkvi, ali veruju i vode se sa zapovestima. Dobro, nisu ni svi sveštenici isti, ima divnih ljudi, ima loših ljudi, ima i... Znate što je, kad doćete da oporavite kompjuter koji počinje pogrešno da radi. Resetuje. Resetujte Srbi do sadašnje sve i... Budite bolji. Ali dobro je što mi imamo, evo da nešto kažemo lepo, da samo mi Srbi imamo ove srpske slave. I to je nešto divno. Samo mi na celom svetu imamo slavu. Evo danas Sveta Petka i da čestitamo svim ljudima koji danas slave tu Svetu Petku. Ja mislim da treba. To je nešto predivno. Profesore. Na odgovor 10 Božjih zapovesti. 1978. godine je, ne, nisam počeo, nego tad izašla prvo izdanje moga udžbenika Medicinska etika, koji sam predavao studentima. Nisam smeo da imam poglavlje Hrišćanska etika i 10 Božjih zapovesti. Sada sme. Tito bio živ, naravno. Profesor. Ali čekajte, ali i čak sam ja potpisao ugovor, malo ko to zna, jedna alineja, da ću samoupravni socijalizam, bla, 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 bratstvo jedinstvo zastupati na predavanju sveza, da neću javno ispoljavati sva religijska ubeđenja, ići u crkvu, slaviti slave ISL. Ja jesam. I zatvorena zagrada. To je bilo 78. godine. Promenilo se značajno, ali pričamo o tom dobu i tada je bila sigurnost, jer je verovatno policija odigravala tu ulogu kontrole ponašanja. Ja sam pomenula i negde opravdala sudstvo i činjenica da oni funkcionišu na jedan način koji je nadsudski i ljudski. Znači, nadsudski, pa onda, to su zakoni koji su u nama. Samo bih htjela da vas pitam, majčinski instinkt, u kojoj meri mora da otupi u situaciji da ne odbraniš dete? Ne može da otupi, ne treba da otupi. A šta se onda desilo? Ne treba da otupi. Zar ne proradi majčinski instinkt? Majčinski instinkt je instinkt sobstvenosti. A zar ne možeš da prepoznaš tuđe dete ili svoje dete sutru u ovoj devojčici? Majka doživljava da je dete deo njenog tela. Mnogo više nego mi očevi. Vi ste rekli, zadavili biste tamo i njegovog papagaja. Ali majka naročito doživljava to kao... I sad, to je interesantno, majka je spremnija i da prašta.
Zato što ima odnos prema samoj sebi. U ovoj situaciji u kojoj smo svi majke ove 12-godišnje devojčice, ako nismo, onda smo mi nekad bile, i sad mi je drago što se javlja, žena, vozač tramvaja u penziji. Dobri dan. Halo. Ja bih samo molila gospođu ponovo da pozove, neću više puštati gledalce da čekaju, nemojte se ljutiti ako vas prekinem. Opravdali smo sudstvo u jednoj meri. Sa druge strane, ideja da je policija na našoj strani se smanjila. Nije nestala, nije se, ali se smanjila. Policija deca, jeste apsolutno na našoj strani. Ali deca to ne vide tako. Nažalost, zato što decu od malena plašimo policijom, što je velika greška, i što te policajce uvek negde u nekim pričama, da kažem, spuštamo. Znate. Ajmo policije, onda da objasnimo. To se dešavalo i u vreme, i u Titovo vreme, to se dešava i u današnje vreme. Šta se to u današnje vreme promenilo, pa da sada mnogo manje verujemo policiji nego pre 30 godina? Pre 30 godina, ajde, to sad 40, ne mogu nešto... 20. Da. Sada je takva situacija jednostavno da to neko poverenje između policije i građana mora da se povrati. A da kako? Kažemo taj neki nivo. Ili imate ideju kako? Pa znate kako, prvenstveno imamo sad tu već druga godina za redom, recimo MUP organizuje edukacije po Oput školama. Edukacije. Ali vi shvatate da ja bežim iz predavanja? Da, ali ovo su posebne edukacije i to je nešto čime moramo da se bavimo. Dede, tu čim kažete edukacije i predavanje, on je blokiran. Nije to klasično predavanje, pazite. Svakako moramo da se okrenemo deci. Deca su neka naša budućnost i oni će kasnije voditi ovu našu državu. Tako da... Ne moraju da vode, samo nek budu tu, molim vas, samo da nam ne odu više. Tako je. Mogu vas pitam nešto? Evo sad, pitala sam Jasminu već dva puta. Varijanta u kojoj se ovo dete pojavilo na društvenim mrežama i na YouTube kanalu i pregledi su stotine hiljada, je donala mnogo zla njoj i mnogo dobra nama. Negde smo se trgli, šta nam se dešava. Sa druge strane, ti isti kanali promovišu jedan segment koji je nevezan za policiju, komunalce, koji hapse dedu sa paprikom, prebijaju ga, zavijaju mu ruku, izbacuju robu iz gepeka. Jako su strogi, znači ja ne znam da li bi prema ovom čoveku demokratski imali pravo da budu strogi, kao prema bakama koje prodaju cveće ispred Narodnog pozorišta. Komunalna policija dobije srčani udar koji čovek koji je prodavao lubenice van granice pijace. Dakle, da li vi shvatate da najnepopularnija grupa jesu Bus Plus kontrolori koji štite zakon i jesu komunalna policija? U kojoj meri policija, naša policija koja je obučena kako da postupa sa detetom, ženom, žrtvom, lopovom, psihopatom, oni koji su završili škole, više škole, koji su trenirani, se odvoje od komunalne policije za koju deca, ovo pitajte decu, pitajte decu, kad kažem decu, pitajte decu do 18 godina, šta misle o komunalnoj policiji. Uključujući preprodavce koje sam pitala lično, od prvog do poslednjeg u Knez Mihajlovoj, zašto stojite na ulici? Zašto prodajete kravate i marame? Zašto ne odete u komunalnu policiju i dobijete redovnu platu? Kad ste već na ulici, oni su rekli, nemam obraz. Odrekla bi mi se porodica, bilo bi me sramota. A postoji već razlika, znamo šta je razlika između komunalne policije i redovne policije. Dajte recite, nisu pod nadzorom MUP-a? Nisu, ne, nisu, naravno. To je, svaka opština ima svoju komunalnu policiju. Nema svaka. Po nadležnosti opštine spadaju svakako, ali nema svaka. I to su ljudi koji su prošli kurs od 3 meseca. Nemam informaciju stvarno o tim kursevima i o komunalnoj policiji. Znači, ne znam, ali su mnogo češći na ulicama od klasične policije, od naše policije. Pa možda ih treba edukovati i obučiti da reaguju u ovakvim situacijama i da malo više budu uključeni u ovakve stvari. Ili da se pojača broj policajaca koji su na njihovim mestima, pa onda žena... Da, ali, znate šta, ovaj tramvaj ide ka gradu. Moram samo nešto, izvinjena se što se prekidam. Pa i sad, imamo situaciju, evo sad vi kažete, pojačati broj policajaca. Mi smo imali situaciju kada je doneta uredba o pomoći policiji. To je svako napadao. Znate, to policija je MUP trpeo izuzetne napade zbog toga. I mi koji smo bili za to da nam je potrebna ta pomoć od policije, odnosno generalno da nam je potrebno više policije na ulicama. Mi, ako sada pogledamo situaciju, i svako će da vam kaže, mi imamo malo policajaca na ulicama. Malo. Fali. Popunjenost policijskih stanica je negde maksimalno do 70%. Što znači, mnogo policije fali. Mi to kada kažete... Dok se ne desi ovakva situacija narodu, oni kažu, ma ne, ne treba, policija ima mnogo. Ali kada se ovakva situacija desi, onda je policija kriva i policija fali. Ali vi shvatate da je izopšteno iz naroda, ova žena je mogla da poviče zaustavite tramvaj. Mogla je da poviče skloni se kretenu, mogla je da poviče, ali poslednje što bi povikala 2018. godine je upomoć policije. Baš iz tog razloga treba da se ljudi edukuju, da imaju bolju komunikaciju sa policijom, naravno i policija sa svojim narodom.
Ono što je važno u ovoj situaciji jeste to da znamo da policajac ne može da bude u svakom trenutku i na svakom mestu. Baš iz više razloga. Jedan razlog je što ih je malo, drugi razlog je što jednostavno ne mogu to da postignu i da ih je dovoljan broj. Da, malo ih je, to je to. A opet moramo biti spremni i mi da reagujemo i da se postavimo tako da jednostavno možemo da odreagujemo u situacijama kao što je bila ovo. Da li vi imate... Da u Jagodini ne postoji uopšte komunalna policija. Znate šta, ima više faktora zašto ne volimo policiju. Zašto se ne voli policija. Ja stalno tvrdim, naravno, moramo da je volimo jer nas štiti od zločinaca. Ma ne moramo, mi smo se namorali, profesor. Ali, čekajte, bilo je faza, mi to pamtimo, kad je policija samo štitila vlast i bila protiv opozicije, što nije posao policije. Bilo je faza i dan danas kad vozite auto pa se plašite da vam je nešto neispravno, ne radi policajac, vas skrene sa strane, naplati vam kaznu, neku enormnu, zašto vam se ugasio jedan far, a vi niste dobre, primetili. Dobro, to je drugo, nije imate to ten. Strah, ali to je generalno strah od policije, koja mora također da bude i dobra, edukovana, plemenita, da i oprosti nekada ako treba je. Za nešto, da onaj Bobby koji nije nosio ni pendrek ni ništa, svi su ga voleli u Londonu, to tako znamo je. Vrlo dobro, ali, jer je on šeta ulicama. Eto, recimo, pomenuli ste te London. Te London je, recimo, smanjio stopu kriminala baš, recimo, uđenjem te pomoći policije. Odnosno, oni su imali voluntari policije, dobrovoljnu policiju. Znate, e, sad da vas kada pitan, se ljudi da li organizuju imate... do svom kraju, to sam htjela da pitam. Znači. Teško je da će se organizovati u kraju. Trenutno živimo u zgradama u kojima ne poznajemo komšiju. Ja sam se iznenadila jedno uopšte nije komšija nego advokatska kancelarija. Bože se iznenadila. Ne poznajemo. Tako smo počeli da živimo. Svako za svoju guzu. Da li vi imate mogućnost da predložite na bilo kom nivou, ali da se pokrene, ja ne znam da li će gledalci građani se slože, da se komunalna policija, ukoliko god da košta njihova obuka, prebaci u redove policije i da se osposobe, kao i policajci, pripolovi njihov broj. Mnogo ih je. Mnogo ih je. To je izuzetno teško, možete... zato što oni ne potpadaju pod ministarstvo unutrašnjih poslova. Dobro, da se komunalna policija ugasi u ovom obliku koji postoje je vrlo nepopularan i da se osnuje jedna jedinica onoga kako su oni počeli, a to je lokalnog nadzornika koji ima pendrek i ništa više. I on poznaje komšiju, imaju dvojica u kraju, vi poznajete njega i zna ko se svađa, ali nikad neće udariti ženu. Nekada je policija imala te sektorski decu, policajce. Molim? Nekada je policija imala baš te sektorski policajce. Sećam se ja njega. To je bilo dobro. Sećam se i da je vodio pijene ljude tako kući je. Da ne bi pali i predavao ženi. Sećam se ja njega vrlo dobro i tako smo zamislili komunalno kada nam je predložena. Ovo što se desilo sa udaranjem deda, zavrtanjem ruku čoveku od 70 godina. Slažem se, komunalna policija je totalno pogrešna. 70 godina zavrće ruku stvar. Na led. To da. Za Boga. Puni su snimci, kompilaciju sam napravila. Došli smo do toga da klovon u Knez Mihajlovi, ja ga pitam, je li vam hladno? On kaže, jeste. Kažem, zašto ne obučete uniformu? On kaže, podrekla bi mi se. Kaže, nisam lud. Ovoliki mu crveni nos. Ovoliki mu cipele. Kaže, pa ne, kaže mislili bi da sam lud. Dajte nam neki predlog, molim vas. Vi ta vremena dobro pamtite, prepisali ste ih, dovoljno što ste pronalazili inspiraciju, takvu kakvu ste pronalazili. Kako da vratimo vrlo brzo, oročeni smo, a želimo deci, ne želimo ovo. Prvo, snimljena je situacija, mnogo ih je nesnimljenih. Kidaju lančiće sa vrata, imaju mesta koje se na društvenim mrežama i na portalima ne preporučuje za prolazak ženama ukoliko su same. Da ne bi menjali i da ne bi izbjegavali prolaze tramvaje i pratili decu do prvog srednje u gimnaziju, dajte nam neku pretnju, prečicu, paklenu pomorandžu. Postaćemo babe. Pitanje je dobro. Ja kad bih znao odgovore, ja bih bio predsjednik. Ali pošto sam ja običan glupi saučesnik, jer niko nije da nije kriv od nas. Za ovo... Proces Kafka. Da. Radi se o tome što... mi smo prihvatili jednu politiku pare po svaku cenu. Po svaku cenu. To nam je Zapad tako velikodušno sručio da smo u stanju zbog egzistencije i straha za porodicu, za sebe same, za sutra, za parče hleba, da unizimo ono što je nekad krasilo Srbe kao jedan viteški narod. Iskreno. Nametnuli su nam nekakvu kapitalističku jedan pazon. Od bebe i marke kolica tako u kojima se beba vozi. I na kraju sad će sa pravom, ja imam unuke i htio sam da im kupim
Ajde, u slučaju opasnosti, sad ti zovu mamu, tatu, dedu, bilo koga. I treba. Kaže, to da mi kupiš, jer Nokia kupio one male. Dovoljno je da prije. Ja, da, de, to... Pa svi imaju one velike tabloide. Pa da. Dakle, ovo je politika reality showa, tabloida i niza bespotrebnih listova senzacionalističkih. Previše ih ima. Drugo, televizijski programi, naši. Istina je dosadna. A dosadna istina? Jes. Onda najbolje da silujemo i nekoga. Ja skočim tu na vas, to bi sutra bilo... Ja bi popularniji nego ikad u životu. A i dobila bi, možda bi dobila povišicu. Po svaku cenu. Ne, od predstavlja teško. Zakri, Jasmina. Kada govorimo o literaturi, da bi neko počeo da piše, mora puno da čita. Kada nauči da čita, teško da će mu pasti na pamet da se prazni po tramvajima i negdje će da stekne sliku svoje prolaznosti. Da li tebi, ja isto sad mi prestala da persim, pada na pamet neka prečica ili se držiš toga da treba se zatvorimo i da svom detetu, svoje ćerki, da svom mužu kažemo prati i tako jedan po jedan kada krene od te matice da se to raširi? Misliš kako da se zaštitimo ili šta? Da, kako da promenimo ovu sutrašnicu? A nećemo još dugo biti tu, makar živjeli 100 godina. Pa ja mislim da čovjek ne treba da osuđuje ovo vreme. Ja sam protiv one uštogljenih intelektua. Hoćemo opet da pustimo snimak. Ja sam protiv onih, sad ne pričam uopšte, koji se zgražavaju nad reality programom, koji se zgražavaju nad... Vreme je tako kako jeste. Mi ne možemo sada to da promenimo. Ali možemo da malo humanizujemo prostor oko sebe, da malo se više družimo, da upoznamo te komšije u tim zgradama. Možemo bar nekog da poznamo da bi to dete naše znalo da možda sutra mu pritrči u pomoć ako zatreba. I mislim, možemo malo više da pozivamo ljude na večer, da se malo više družimo. Kada ti je poslednji put neko nenajavljen došao u kuću? Ono, čuješ neko kuca i ti u pola posla, ko je sad? Nenajavljen nije, zaista. Ali mi mnogo često, evo, pre dve, tri večeri sam imala i to dva dana za redom goste na večeri. Da li se sećaš vremena kada to kao prljave ti ruke, veš za pranje na sred kuće, crno, odvojeno, belo i evo ga neko na vrat? Pa sećam se, naravno. Jel bi volala da se to vrati, ta neposrednost? Volala bi. I mislim da to da je to druženje... Po cenu da ti nisu ni kreveti namešteni. Po tom cenu. Vrlo je bitno da se ljudi druže. I da se upoznaju sa papilotnama i prašinom. Bitno je da imamo komšije, da imamo prijatelje, da imamo ljude s kojima smo bliski, da neko ko nam je sličan, da neko s kim imamo, da razgovaramo. Mislim da je mnogo, mnogo bitno da imamo prijatelje. Eto. Evo, samo da kažem, ne slažem se s tobom. Vreme je onako kako je. I moramo ga prihvatiti. To je isto ko kad kaže izmeti onakav kakav je, moramo ga... Čekaj, ali šta da radimo? Ja imam sad život, sad i ovaj... Ja ne mogu sad da promenim svet. Jasmina, ali... Ti u okviru toga gradi svoj svet. Jasmina, i ti si u medijima često i vodima svoju emisiju. Tako je. Moramo menjati... Ja ne zovem u svoju emisiju ljude koji nemaju dela koji su niko. Slušaj šta hoću da kažem kao završnu misao. Ja ih ne zovem. Moramo postepeno menjati sistem vrednosti. To je mukotrpno. Nije sistem vrednosti da čovjek uspije u životu ako ima mnogo para, mnogo skupih predmeta i tako dalje, što nam je nametnuo taj kapitalistički zapad, nego je uspeh broj prijatelja. Uspeh je, neko je duhovito rekao, kad pozovete na rođendan 100 ljudi i sa svakim se rukujete i pozdravite ga po imenu. To je uspeh. I nije uspeh svake godine na slavu da zoveš druge goste. Nego uvek iste goste, da imaš prijatelje dugi niz godina. Znaš ko ima i prezime, a ne drug doveo druga i tako dalje. Ja sam... To je uspeh. Ja govorim da... Izvini, samo da završim ovo što sam htjela. Ja govorim da u okviru vremena u koje jedno jedino život imaš i živiš sad i nikad više. Znači u okviru tog života ja sad ne mogu da živim u nekom boljem vremenu kad nemam to vreme. Ali ga menjamo. Mi ga menjamo, humanizujemo ga u okviru onog što možemo. Ja sećam mog dede koji mi je rekao jednu rečenicu koju se moram pridržavati. Život jeste jedan, ali život je čoveku dat da bi ga časno upotrebio. Čekajte. Uzmite od života najbolje. Eto.
Najbolje što možete. Ali čekajte, ljudi, opet smo se zatvorili. Đokiću, molim vas, reagujte. Ovo je pitanje bezbednosti. Ovo je otišlo. Živite svaki dan kao posljednik. Mi moramo, situacija je takva, da ako stvarno želimo da ostavimo 2024. Da bude bolje, da ne moramo da se oslanjamo na jednog čoveka, jednu vladu, jednog ministra. Probali smo više puta. Dakle, da li se slažete da treba da rizikujemo? Da li se slažete, vi ste sami izgovorili, iako ste savjetnik za bezbednost, vi ste sami rekli ni papagaj mu ne bi ostao živi, papagaj bi mu zabranio. Ljudi smo. Da li se slažete da treba da postanemo agresivniji prema agresiji? Da napravimo listu pedofila sa fotografijom, tako korisnika nelegalne prostitucije, napasnika u tramvaju, da ostavimo ime, prezime, ne moramo da mu spomenemo ženu ili majku, ali da napravimo jedan portal koji će biti verovatno veći hit i neka bude to materijal za tabloide. Punit će se. Svakoga koji je maltretirao devojku u kafiću, slikaj i okači i bit ćeš za to nagrađen. Sa makar da 1000 lajkova. I taj će doživjeti ono što sam govorio, moralno gađenje. I na kraju da parafraziram patrijarha, uljudite se ljudi, bit će nam svima mnogo bolje. Još jedna stvar koja je vladala internetom, pa eto, verovali ili ne, mjesec dana ili dva mjeseca kasnije, postala i jučerašnja vest. Dečak, star 11 godina, je seksualno napastvovao dete od 6 godina u parku ispred zgrade, okruženo drugim zgradama. Njegov otac, kada je dete šestogodišnje došlo kući i ispostavilo se da ima povređen anus, njegov otac je otišao u kuću tog komšije čije je dete od 11 godina, našao se pištolj, pošto oni su malo problematična porodica, pucao je u noge, ciljano u noge tom čoveku, pucao je u noge i nisam sigurna, ali mislim čak i njegovoj majci, dete nije dirao, on je na odsluženju kazne, detetu nije ništa, ni njegovim roditeljima još manje. Šta sad? Svakako, protivnik sam toga da treba uzimati pravdu u svoje ruke. A zar nismo malo primorani? S jedne strane, da. I opet kažem, kad čovjek reaguje na ljudski nagon, verovatno dođe do toga. On je, čak nije on došao s pištoljem, nego je pištolj u te porodice. Bio u toj porodici gdje je ušao, ne bi ga ni uzao, ga nije video. Tako je. Tako da, svakako, ne treba, protivnik sam uzimanja pravdu u svoje ruke, ali očigledno postoje situacija kada afekat, ako možemo tako da kažemo, da odigra tu neku ulogu i ono ljudski odreagujemo i desi se to što se desi. Ja apelujem naravno na sve uvek da kad se dogodi nešto, uvek to prijave policiji, to je osnovno. Pa, kažem, onda i sudski organi odrade svoj deo posla. Ne znam, možda je mogo da pozove komunalce, ali ne znam. Zahari, taj nagon koji nas tera da kršimo zakon ili kao što je gospodin Đakić rekao, uzimanje pravde u svoje ruke, hoćemo, nećemo, smemo, ne smemo, šta ćemo? Hoćemo babel? Ja bih rekao da situacija, kaže, uvek miriše ono što ne valja sa samog vrha. Nešto u našem... A gde je nama vrh? Ne, ne. U našem socijalnom problemu našeg društva koje spada i vlasti, i bolnice, i prosveta, i policija, i doktor, i sve, nešto ne štima nikako. Nigde sasvim... Vrlo loše štima. Ja ne znam gde nije bilo afera više za ovo 20 godina koje sam proživeo. I sam sanjao svaki dan neki novi zločin, neka nova vrsta anomalija društvenih. I ja mislim da je jedini čovjek koji to može objasniti, moj prijatelj. Ali kad me prozivaš, evo, otvorio sljedeće, na kraju smo emisije, neka vam bude jedna od tema, pravda u svoje ruke. To je isto jedna večita tema. To je večita tema. Imate Ameriku koju sam pomenuo. Moja čerka nosi pištolj za pojasom, jer je u Teksasu tako. Svako nosi pištolj. I sad imate veliku diskusiju. Sećate se, on je tamo pobio 20, kaže da je učitelj imao pištolj, ubio bi onoga i onaj ne bi ubio 20, nego možda 10. To je večita tema, nositi oružje, pa imamo lobby oružja i tako dalje. Za pravdu svoje ruke, verite mi, posebno za majke ne trebaju oružje.
Pa, znate dobro, sam. Vi ste kazali i ovaj sprej i tako dalje. Tako da, to je isto jedna večna tema o kojoj vredi diskutovati po ovom shvatanju. Nemali broj dečaka, moj sin, ide na borilačke veštine sa kojom idejom? Još od malena, sa idejom da sam sebe odbrani zbog neke moram situacije. Moram da te pitam, jesmo postali čopor ili smo još ljudi? Pa, nažalost, evo ja zato kažem, ljudimo se ljudi. Parafraziram, ono, budimo ljudi, a ne ljudi. Patrijarha. Htio sam nešto da kažem. Ovo, ja sam pre nekog godina išla u Jagodinu i radila sam intervju sa Palmom. I ja sam se oduševila. I on je rekao da tamo ne postoji komunalna policija. Uopšte, znači... Pa ko onda tera baki s cvećim heklaraj? Ne znam, znači, on je rekao ovako, ja ne želim... Nije valjda da babe slobodno prodaju heklane radove? Ne znam za babe, ali ovako, ne postoji pauk. Ja sam parkirala auto tamo, ekipa s televizije, parkirali smo auto i bolili smo se, kaže, ovde ne postoji pauk, mi ne želimo da plašimo ovde narod, da traumiramo dovoljno narod, grad je uređen i ovako, nema nikakvih problema, ovde komunalna policija ne postoji. Kako si se osjećala? Divno. 20% lakše. 100% lakše. A mislim da je taj grad jako uređen i da tamo funkcioniš sve kako treba. Samo mi reci da nisi videla, ne daj Bože, neku babu da tako diluje na crno u sivoj ekonomiji. Babe treba pustiti. Pa hikleraje, pa cveće, viđem ih ja. Treba pustiti te ljude da rade. Zašto? Ja mislim da njih ne treba diluje. Ne da rade, da opstanu u životu. Da opstanu, tako je. Ne, oni idu tamo da osim. Treba gledati kroz prste. To nije sivo. Nema serije one prodaju. Pa i to daj. Na minus 10 ona iz dosade ide i prodaju ono što je heklala. To nije siva ekonomija, to je stvarno smešno. Jasno. Moram da pitam ponovo o čoveka koji je tu da nas savjetuje o bezbednosti. Sistem po kome možemo da prepoznamo manijaka, a da, molim vas, računajte na decu i na blokadu od straha. Dakle, ovo dete se potpuno blokiralo. Sljedeća reakcija jeste bila sve agresivnija. Svaka sljedeća, da sam ja bio tu, posle bitke svi su generali. Sa druge strane, naravno, niko nije bio tu. To dete... Kad nastupi blokada od straha ili tih žena koje su preživjele traumu, kako to da prevaziđemo, a da uradimo nešto pametno? Tašno, u glavu, vrisak? Pa evo da vam kažem, mi recimo često radimo te edukacije, odnosno obuke i samoodbrane. Uvek dok radimo tu obuku, imamo to prevazilaženje straha. Postoje ta obuka koja... Kako da vam objasnim sad, recimo, baš da ne dođe do toga da se neko zaledi i ne može da reaguje. To je veoma važno da se prođe. Nakon toga radimo izuzetno te dobre obuke koje se tiču zadesnih situacija. Znači, ne ono sad vi da učite, ne znam, neke kate ili ne znam šta, neke forme, ne znam, tekvondo, karate ili nešto. Radite, treba da se obučavaju i da upotrebe ono što imaju tog trenutka u rukama. Torba u glavu, dezodorans u oči, hemijska koja može isto u oko i sl. Znači, baš da se odbrani. Ali najvažnija stvar je savladati taj strah. To profesor zna bolje da objasni. Dešavalo se, to će on sigurno znati, situacije gde su ljudi za koje nikada ne bi rekli da mogu da se odseku u nekoj situaciji, jednostavno zablokiraju i ne znaju da je odreaguju. Tako da, svakako, svaki vid edukacije, svaki vid te neke obuke je dobar. I opet kažem, mi treba da se okrenemo deci, jer deca su neka naša budućnost. Deca treba da odrastaju prave ljude, normalne ljude, da saznaju šta su prave vrednosti. Zato moramo da postavimo još jedno pitanje, a to je sa koliko godina mi njih treba da uputimo u to da postoji seks, pa posle toga da postoji seksualni manijak, pa posle toga da postoji silovanje. Ovo je dete od 12 godine, ja sam sigurna da je nespremna. I da ne bi čak ni prepoznala od čega treba da se brani. Pošto on nije imao nož, nije vukao novčanik, nije krao telefon. Jedna od sledećih emisija, uzimanje pravde u svoje ruke, jedna od sledećih tema emisije posle ručka, uzimanje pravde u svoje ruke i još jedna od vrlo važnih tema koja se tiče seksualnosti i dece, devojčica, a to je upravo to da je Tiršova prepolovila urologiju, da se tamo nalazi devojčica od 15 i 16 godina na abortusu, koje nose papuče sa štrumfovima, koje u pidžamicama šetaju po onim hodnicima i koje su upravo završile abortus. Da li je šok terapija možda prečica? Daću vam jedan minut, profesore, molim vas da probijemo. Da im pustimo snimak u kom, recimo, se vidi da plod star 12 nedelja ima otkucaje srca, trlja okice, a kad krene abortus, beži od lekarske opreme.
Ja sam pristalica abortusa i to možete isto otvoriti temu. Da, ali dete sa 14 godina nesposobno pravi bebicu. A da treba rano početi sa seksualnom edukacijom i zdravstvenom i svakom, to sigurno da. A šok terapija paklena pomoranđa, ali nam to prečica? To ne baš tako, na takav način, ali na neko razumevanje, kroz emocije poslati poruku. To je jako važno. Ja učestvujem u mnogim predavanjima po školama, prevencija narkomanije, prevencija vršnjačkog nasilja. Sad su igraonice, sad su neke druge priče, potpuno drugačije. Ja onaj stari dosadni prostor, daleko od toga pričam, vice zavoljam decu na neki način, da im sve to napravim na neki način i provučem neku poruku koja je važna. Psiholozi kažu, do 14. godine je završeno vaspitavanje. Od 14. do 18. se sa detetom usmerava, a preko 18. se samo razgovara. Znači, što ste uradili do 14. godine uradili? Što znači da razgovor nije vaspitanje? Razgovor posle 14. ali na početku, znate gde reše roditelji? Roditelji greše, pričaju nešto o detetu, pričaju, dete pola reći ne razume. Kažu, razgovaraj sa detetom, sa kim da razgovaram, ne ume guzu da obriše. Ma ne, ba pitajte ga šta znači neka reč, on će smejaćete se kako neku reč tumači koja to nije tumačenje i značenje te reči. Zagrljaj i poruka detetu mora da prođe kroz emocije. Dragi roditelji, to zapamtite. Emocionalna poruka je u procesu vaspitavanja mnogo važnija nego intelektualna. Zaštita i ljubav. Zagrljaj. Staviti malo dete na krilo i objašnjavati mu. Mnogo važnije nego ovako na distanci od 2 metra. Profesore, molim vas, jedna poruka za okruženje ove devojčice. Sigurno sam da roditelji znaju ili su upućeni šta treba dalje da rade sa njom, ali ona još nije u ponedeljak, još nije krenula u školu preko sutra. Neka poruka kako da se ponaša, da li da se prave, da se ništa, one koje prepoznamo u odelenju, u školi, u komšiluku, kako da se ponašaju prema njoj? Ništa, sa osjećanje, razviti emocije sa osjećanja i ideja ovu koju sam već rekao, da ne dozvoli da 5 minuta sekvenca u životu je odredi ceo život. Dakle, nemojte se praviti, ukoliko poznajete devojčica, nemojte se praviti da ništa nije bilo, bit će još teže i razgovarajte o tome, recite je užas, grozno, žao nam je, nemojte ni bežati od nje, nemojte ni prilaziti previše u velikim grupama, nećemo da je plašimo, prosto je greška to, naša greška i mi smo krivi i saučesnici u svemu ovome. Hvala vam, Zahare, na tome i hvala Jasmina na poruci. Mola se pametniji da više ne popuštaju. Prijatelj emisije Medela, nosite deci. Hvala vam što ste bili uz Posloručka. Vidimo se i sutra.